dobar dan. Počinje emisija posle ručka. Sada bih voljela da se prikaže ovaj kadar ovih prelepih žena, nevjerovatno. Znači, ovo kao da je ono, kao da je izbor za damu, ostali pričamo o vešticama. O čemu pričamo? Pričamo o numerologiji, o astrologiji, o sad najozbiljnije, o tradiciji, o vlaškoj magiji, o tome šta je to kultura, gde je istina, koliko se to kosi ili ne kosi sa razumom, sa vaspitanjem, jednim, drugim, trećim, bez obzira da li je vaspitanje naučno, racionalno ili je u pitanju bilo koja veroispovest i tako dalje. Šta sve radimo, a da kažemo nismo sujeverni, je malo, malo po prvi ili neki crveni konac ili se neko povuče za uvo ili šta već ko ima od navika. Mnogo toga je deo tradicije. Ako postoji bilo šta što je vama baka rekla ili mama ili da postoji u vašem kraju, ja vas molim da nam se javite, jer da, masa toga jeste nova za nekog druga. Možda ne za vas i vaše mesto, ali za drugi ljude jeste nova. Sa nama je Lepa Lukić. Dobar dan, Lepa. Meni je govorila moja pokojna baba, kaže, ako ti dan krene naopako, skroz, i tako tera, znate, to kad krene, to nema kraja, ona kaže, ti, kaže, okreni gaće naopako. I često sam ja i na izveštavanjima, ja odem do WC, to je bilo samo moje. I to niko nije znao. I onda ja odem tako do nekog WC-a negde, ja okrenem i ono vrati se sve na svoj krene kako valja. Ja ne znam da li to ima razum ili ne, ali evo koliko godina imam, 40 i nešto, pa i dan danas se setim toga i nisam sigurna, mislim da ću i deci to da prenesem. Ajde, otkrite vi nama se, šta vi radite? Kad tako nešto, ja gledam u šolju. E da, čula sam da ste vešti u to. Ne, nisam vešta, ne znam ja ništa da gledam. Samo znam kad, navika, prevrnem i kad bude neki cuculje kao zrno graška, onda to znam da je to dobitak neki, a očekujem neki posao, znači to je to. Znam kad je ptičica da je glas, znam kad je pištolj da će da se puca, da se slavi, znači to je dobro. Kad je maca, onda je to neko luka prema meni. To mi sve majka naučila, a ne znam ja nekome da gledam, to nije. A ne, pa treba vidjeti. Pa de, ne znam ja. Ja znam samo sebi da pogledam kad ima dobitak. Hoće biti posle i glas. A ptica kad vam doleti na prozor, je li to glas ili samo mora u šolji ta ptičica? Pa jeste, jeste to glas. I kad dođe na prozor? Ili kad pevac je okrenut tačno na kućnim vratima, kad gleda prema vratima u kuću. To 100% dolaze gosti. Eto. To mi majka govorila i tu tačno, evo, pevac je, gleda u vrata, doće mi gosti i stvarno dođe. Kažu sad jedan vic, nemojte Piroćanci se ljutiti, ali znate, već navikli ste na viceve, kaže, vraća se dete kući i pita tatu Piroćanca, što si mu oce ko reći? Kaže, on će meni na gosti se raduje. Tako da nemojte pevca sad, nije pevac kriv. Nemojte mu. Sa nama je i Šehrezada. Kako vas da predstavim? Vi ste iscelitelj, jel? Šehrezada, orijentalni beli mag. Beli mag. A sad mi recite, kada neko insistira na tome beli mag, ko je onda crni mag? Pa vi mora da postoji neko koga poznajete da se bavi onom drugom stranom, inače vi ne bi imali posla. Pa li tako? Da. Jel postoji ta podela na crnu i na belu magu? Pa postoji, svakako da postoji. Ali ima kod vas neko koji je došao i nije mu rađeno ništa, kako se to kaže? Da, da. A on je posumnjao. I on kaže, ba daj, znam da nije ništa, ali uradi nešto. Ne, nego dođe i insistira da ima, ja kažem, ako nema, nema, niste za mene, mislim, idite dalje. Pa nije im pravo, oni bi sada ja nešto, ali ja ne mogu da izmislim ako nije pod magijom. Ljudi svi misle da su predodređeni da budu bogati, da budu slavni, da budu zdravi, da imaju sve što požele. I ako im se to ne ostvari, oni najčešće sumnjaju u višu silu. Ne pomisli da je tu prosto njihov limit ili sudbina ili život i onda dolaze kod vas i dajte Šehrezada kako to samo ja nemam. Ne, jel? Ne, nije baš tako. Nego? Čak naprotiv, mogu da kažem, postoji masa ljudi koji jako vide da im godinama ništa ne ide ili ide po zlu ili jednostavno su u totalnoj blokadi, što ljubav, posao, čak psiha, znači tako godinama stoje u mestu i ne padne im na pamet da krenu negde. To je masa ljudi. I tek kad dođu u neku završnu fazu, kad puknu na svim poljima u potpuno, onda se sete da se jave i pa kao je, ajde, nije to. Tako da ima i onih srećnika, što bi ja rekla, srećnika koji na vreme posumnjaju pa dođu.
ima i onih u sredini, ali bar ja ono što se susrećem, to je mnogo više onih koji baš zapadnu onako debelo. I kad udari na psihu, onda dođu kod mene. To je granica. Kasnije ćemo da pričamo o tome da li slavni ljudi češće dolaze i onda kažu to je, ne znam, iz ovih i iz onih razloga sujete. Međutim, je činjenica... Činjenica je da sama kada raste popularnost, raste i broj ljudi kojima se... Upravo, samo da vam kažem da oni ljudi koji su na nekom vrhu, da li slave popularnosti, imaju para ili tako dalje, oni prvi upadnu u oči i sad, nažalost, takvi su ljudi da oni koji nemaju zašto si ti uspeo... Prosto je neka ljubomora u ljudima ili učini mu 100 puta, jednom nije... Cvete se i tako dalje, ali kažem, na udoru su najviše oni koji su istaknuti na najviše mesto. Pričat ćemo baš o tome kako se to radi, da li može da se desi slučajno. Može da se desi i slučajno. Pričat ćemo o tome. Sa nama Jasna Jojić. Jasna, zdravo. Zdravo. Jasna, proučavajući sve ovo, vlašku magiju i tako dalje, ja mnogo volim taj segment tvoga posla, zato što vlaška magija je deo naše kulture, isto kao što je nečije druge vudu magije, čak se tvrdi da je stara jednako kao i vudu magija. Jesi vremenom videla koliko to ima efekta i uticaja na tuđe živote? Ali videla. Čovjek prohodao, progledao ili oslepeo, seo. Jesam stvarno. Efekti, bar po priči onih ljudi koji su sve to išli na te rituale i ostalo, jesu stvarno veliki. Prisustvovala sam tim nekim transevima, koji su definitivno transevi. U krajnjoj liniji to je sve dokumentovano, jer sam ja te reportaže radila za ove večernje novosti, pa su izlazile te reportaže, onda su se ispostavljale posle 2-3 godine da su istinite. Pričala sam dosta često o tome, pre svega mislim na NATO bombardovanje i na sve one detalje koji su se dešavali za vreme NATO bombardovanja, koje sam ja opisivala intervjuišući u stvari gospođe Vlahinje, ali tako, Vračare, i jednu baku koja je padala u trans i koja je sve to predvidela. A isto tako sam, kad sam ja objavila knjige, mislim, interesovanje je bilo ogromno, pre toga, mislim, znalo se naravno za te običaje i verovanje Vlaha i to, ali nije ni postojao čak ni termin vlaška magija, znači je u stvari nastao kad je moja knjiga dobila naslov Čuda vlaške magije. Tako da jako veliko interesovanje, ogromno interesovanje izazvala ove knjige 99. godine i onda su mnogi ljudi počeli da me zovu i tražili da im dam kontakte sa tim bakama koje su u to vreme baš sve bile još uvek žive. I zaista mi se mnogo ljudi javilo posle toga i rekli, jao, napokon smo rešili problem i to. I u krajnjoj liniji, mislim, mogu da kažem da iz sopstvenog iskustva ja sam uvek davala da mi one, pre nego što ja rešim da tu neku baku stavim u knjigu, zato što sam htela stvarno da bude sve što pouzdanije. Ja sam ono prokleti novinar, pa činjenica bitnija. Dok nije istina, nema ga. Jeste. Onda sam, mislim, zato što sam zaista mnogo se ljudi predstavljalo kao vidovito, kao moćno, ono, po selu se znalo za nju ili u nekom širen kraju. E, ja sam onda pre nego što bi napravila intervju za svoju knjigu, ja sam tražila da mi gledaju. Računala sam ako vide nešto iz moje prošlosti, da onda mogu jeste da budu, jer sam verovala samo i sebi. Znam da nisu mogla dobiju nikakve informacije i zaista jesu i vidovite. Jesu? Jesu, zaista. Pa koliko si onda uspela da se sačuvaš u smislu da bilo šta odlučiš u životu da uradiš i majka si, ima tu masa odluka, a da se prvo ne konsultuješ sa tim ženama, pošto je sad pouzdano da one znaju? Pa nisam ja, Bog zna koliko ja sam vodolija u horoskopu, evo, što to znači? Imamo i dušana. To ćemo poslu, da, dosta sam, da, više sam onako i tehnološki, van sam svega toga, a mislim da i sama imam neko, ja u stvari slušam uvek svoju intuiciju, ali isto tako imam masu tih nekih naučenih iz detinjstva, prihvaćenih stvari, od gledanja u šolju s vremena na vreme, nije baš promjena donjeg veša, ali je promjena majice, na primer, isto tako ono, na unutra. Ja imam ja jednu majicu.
pljuvanje na ringu. A šta je pljuvanje na ringu? Ja kad sam besna, ja se ispljuvam na vruću ringlu i ona se pljuvačka zalepi tamo, onaj DNK ostane tu. I čekaj, i bes ode, jel? I ode bes, ode ljutnja, ode bilo kakva... Pa ja bih molila naše političare svi po jedan rešo. Pa kad polude pljuni čoveče, nije neka cena. Luna je od sad samo Luna, ili ćemo ime i prezime? Može ime i prezime. Nada Lepović Luna, numerolog, je li tako? Ne, astrolog. Koja je razlika između astrologije i numerologije, obzirom da se oba povezuju sa datumima, brojevima, i vi isto pitate prvo, a kad si rođen? Pa nema tu velike razlike. Ima, do duše. Ja više volim astrologiju nego numerologiju. Ali u principu dobar školovan numerolog može isto što i astrolog. Gde se školuju numerolozi? Pa, postoje razni univerziteti ovde. Kod nas su to privatni univerziteti, ali u principu i jedna i druga tehnika su dobre da se dođe do informacije koju klijent traži. Informacija je sledeća. Dakle, vi ne možete da vidite u prošlost, kao što je Jasna rekla. Može, ko kaže. Nije valjda. Može. Sve do prošlih života, ja mislim. Dušane, nemojte da se, nisam vas još predstavila. Nema nakašljavanja, smijenja, nema... Naljutit ćete... Ja nisam kašljao. M smo žene, M smo većina ovde, mnogo nas je, Dušane, da bi ta Luna. Šta znači da može da se vidi prošlost? Je li tu neki segment od toga kako smo se mi osjećali? Neke stvari sitne u životu se dese, nama su dramatične. Neke stvari krupne mi lako prebrodimo. Šta je to što vi vidite? Da se nešto desilo, kako smo se mi osjećali? Pa to je sada... Kako bih vam rekla, od osobe do osobe, sve zavisi. Evo, recimo, kod mene je gubitak babe veliki gubitak, a prirodno je da ide redom. Da li se u numerologiji čita da sam ja imala prirodan ili veliki gubitak? Pa ne znam, za numerologiju. Za astrologiju može da se vidi vezanost za, recimo, majku ili majčinu liniju za gubitak. Ili emotivnost ka gubitku, da je osjetljivija tačka onda samim tim. A kako se to čita? Je li to neka rupa, pad, znate, nešto crno, tamo nam... Ne, to su aspekti. To su aspekti koji imamo po rođenju i tranziti koji se gledaju. Postoje tu i direkcije, postoje tu i mesečni, godišnji. Znači, astrologija nije baš tako jednostavno zakazati. Jasno. Tome možete pričati stvarno. Dušan je numerolog. Dušan je univerzalan. Dušan je 5-1. Vi samo matematika, jel? Kod vas mora 2 i 2 da bude 4. Naravno. Ili imam ja nekoga na vezi? Sad sve zajedno da pitam. Pa mogu ja sad nešto kažem? Ajde, možete, ali gledalac čeka na vezi. Kako vezi ima gledalce, molim, pa na mene je red, ja ne dam... Ali prioritet su nove gledalce. Ostanite na vezi, molim vas, ja moram da kažem, sve ovo što sam sad čuo. Razlika između astrologije i numerologije, astrologija opisuje događaj. A numerologija kaže kad će nešto da se desi. Drugo, kada umre baba, to je numerološka godina šestice ili četvorke. U tim godinama nam neko umire iz porodice. Provereno, 1000%. Meni majka, otac u godini četvorke. Tako da, to su godine... A kako je vama bilo kad ste znali kada će to da se desi? Pa vidi, znaš šta, jedno je to kad ti... Čuo sam tri upod jednom. Znaš kad će da se desi, drugo kad se to desi i kada ti počne da osjećaš to kidanje, tih veza. Naravno se vidi u numerologiji i astrologiji šta će da se desi. Ja sam recimo u numerologiji učio kod Zorice Cvetković, najboljeg numerologa na Balkanu, nekad, svojevremeno. Sad verovatno ima. Ja sam čak držao školu numerologije i izbacio jedno 35-40 profesionalnih numerologa. Tako da, astrologija se uči na fakultetu kod Saše Ivčiragića, koja je kuda po inostranstvu, a najbolje je, mislim, najbolje je kada ti vi ste stalno u fazi učenja i edukujete se. Prema tome, sve su dijagnostičke nauke koje nam pomažu da vidimo gde je problem. A ja ću da se nadovežem na Jacu sa mojom teorijom, mojom pričom o magiji, generalno i o vlaškoj magiji. Šta je to? Kakve su to tehnike? Kakve su to metode? Jer se time bavim onako i... Istraživački. Istraživački i profesionalno, jer ja moram da pomognem čoveku. Meni kad dođe čovek, njega ne zanima da li je njemu Saturn u Vodoliji ili mu je magija. Čovek ima problem, on je zaglavljen. Možda je karma, možda magija, možda neka trauma iz prošlosti, iz prošlog života. Znači, njega apsolutno ne zanima, njega zanima da mu bude bolje. Imamo na vezi ženu sa problemom. Ovdje imamo spektar ljudi koji mogu da joj pomognu. I lepa da nešto otpeva lekovito. Pa ja sam prvo lepo pogledala. Dobar dan. Halo. Halo, dobar dan, izvolite. Da li me čujete, molim vas? Da li sam u programu? Jeste u programu. Htjela bi da pitam gospođu Lunu, ako može ovako na televiziji, jednostavno na ekranu da mi pomogne.
Moj sin je završio i fakultet i sve i ništa mu ne ide jednostavno od ruke. Znači čega se god dohvati ne ide ništa. On je rođen 30.5.1974. godine. On ima neki radni odnos, ali to nije vezano za njegovo zanimanje. On jednostavno čega se na ovom svetu dohvati ništa ne ide kako treba. A čega se sve dohvatio? Šta je pokušao obzirom da sada ima 43-44 godine? Pa ima 44 godine, jednostavno ništa ga neće, verujte mi, ništa znači, apsolutno ništa. Sve je u negativnom kontekstu. Recite mi, jeste oženio? Jest. Je li ima deca? E, od kada se oženio, tera ga neki maler, ima troje dece. Od kada se oženio, tera ga maler? Da. A koje godine se oženio? To je nekako srpski univerzalno. A recite mi, molim vas, a što se posla tiče, šta je pokušao, šta je probao? Probao je nekoliko puta da dobije posao u svom zanimanju, pošto je završio fakultet, ali od toga nema ništa. Radi ono što mora da bi preživeo i to je to. Ali zdrav? Pa relativno, može se reći relativno. Ajde, ostanite molim vas na vezi. Ja ću da krenem sa ove strane. Moram da kažem da se malo loše čuje, ali ono što me zanima, meni bi trebalo ime i prezime i datum rođenja tog čoveka. Pa ja po tome, znači ja ne računam ništa. Ne bi insistirala se žena predstavlja. Luna? Pa ja ovako po datumu rođenja rekla bi da se radi 35. To je blizanac. Uran je ušao u bika, ovako, bez natalne karte, ja zaista ne mogu detaljnije ništa da kažem, ali očekivati je za u naredne dve godine ima promjena, u svakom slučaju. Na bolje. Kad kažete promjene, pa, tu Uran kad radi, to su iznenada neočekivane promjene, to je ono obično što se najmanje nadamo. Ali Uran uvek ruši staro da bi gradio novo bolje, tako da podrška s moje strane da će biti bolje. Dušane, šta ćemo s ovim čovekom? Čovjek je završio fakultet, međutim, jako je ponosan, gord, pun sebe, iritira ljude oko sebe i moguće da je napravio neke greške vezane za novac, da je nekom pozemljivo novac i da uzima novac. I ja mislim da ovde je u pitanju magija i to onako vezana za novac i preko novca. Jeste još na vezi? Halo? Jesam na vezi sam, izvolite. Jeste raspoloženi da kažete ime deteta? Mislim, ime sina, da. Da, ime sine. Samo ime? Da. Dušan. Dobro, a koji je bio datum, molim vas? 35.74. Dušan. Da, ima jako puno magije na njemu. A odakle? Kako mislite odakle? Mislim odakle... Očekujete da kažem ko je uradio, šta? Da, to bi svako pitao. A što se smijete, što nam ne kažete? Prvo da vam kažem, nijedan pravi mag, onaj koji stvarno može pomogne, nikad vam neće reći ko je uradio, jer dovoljno je da se pogreši za nijansu boje kose, jer ne može niko po imenu da vam kaže ko je uradio, znači mora da opiše osobu i onda taj greh, ako pogrešiš, uzimaš ti na dušu od onog što je stvarno napravio. A što da radi čovjek sad? Pa da radi to što treba da radi, to je da. Samo da vas pitam, recite mi da li je on primetio da ima promjene stanja raspoloženja koje idu iz depresije u nervozu? Da, jer je u negativi konstantno i svi se razvoju u toku dana što mu se desi. Da li je primetio da je psihički odsutan, da je koncentrisan, uznemiren? Da vam kažem, čovek mora biti uznemiren ako mu ništa ne ide od ruke, znate. Dobro, da, da, a u kući oko sebe više počeo sad u zadnje vreme da nikog ne trpi, jel? Pa uglavnom... Komunikacija mu je lošija, krug ljudi, prijatelja se sužava. Znate šta, on ima dosta problema svojih unutrašnjih, emotivnih, čak i psihičkih, nije to samo spolja životno i njemu je preko potrebna pomoć. Tako da ja ne znam da li ste se i kome obraćali ovo, ali ovo treba da se, znači da se obratite, treba neko ko radi to da stoji iza toga što radi, kao što ja stojim iza onog što uzmem da odradim. Ali evo vi ste rekli isto što i Dušan. I on treba da potraži pomoć i da stvarno mu neko pomogne. Znači kad se to stvarno skine, on u roku od 40 dana mora se vrati u potpuno normalu. Znači, u potpunu i emotivno i psihički idu. A što od kad se oženio? Ima to nešto? Ne mora znači, možda je samo pod udarnost. Ja
Sad pretpostavljam da... Jeste čuli sve krvo? To što se oženio, to je podudarnost od kad se oženio. To ne mora da znači da ima veze sad sa ženom. Prvite snaju, molim. Svi prvo, na koga će na snaju? Pa nemojte... Lepa, je li to u našem kodu ili kako ljudi poistovećuju... Hvala vam što ste se javili. Ljudi poistovećuju to kad nekome ne ide... Pa to je od kad se oženio. A kad mu ide, niko ne kaže, pa to je kad se oženio. Je li to u našem kodu ili to stvarno menja život? Ne znam, uvek se nađe neki krivac sa strane kao taj ništa nije kriv ili ta. Ne znam, ja se mnogo ne razumem to, te magije i da li vlaška magija, ja... Prosto ne verujem, ali očigledno da ima čim ljudi se javljaju i da im pomognu. Da, ali je činjenica da vaša koleginica kada gradi svoju karijeru, najčešće ne može čovek nikada da ide ni ravno, ni uzlaznim putem ceo život, mora da ima neke padove, hteli mi to ili ne. Mislim, čelik pa je potrošni materijal. Ali vaše koleginice... Pa nisam imala padove, ali ovako jesam dolazila u krizu. Sekiram se za sitnicu, sekiram i ja kao možda mi treba pomoć. Da. I onda prvo što pomisle, ne pomisle da treba više raditi ili da recimo prosto nema već duže vreme hit ili da i tako dalje, i tako dalje. Ona je prvo što pomisle, ovo mi neko radi o glavi. Ona se često obraćaju astrolozima, češće nego druge branše, poznate su. Češće se obraćaju astrolozi, numerolozi, beli magovi, ona češće traže njihovu pomoć. Jeste pričali ne? Ne znam, ja sad samo govorim o sebi. A vi nećete po koleginicama, ja ne puštam. Ne po koleginicama, možda one traže, ja ne znam koja traže od njih. Ja nisam tražila, nisam imala problema sa pesmama, sve što sam snimila to je bilo hit. Znači ja sam obeležila jedno vreme, a u tom vremenu sve što sam snimila ja sam napravila hit. Bez ikakve magije? Bez ikakve, ali za posao nikad ne bi se obratila nekom za pomoć. Ali puna šolja, ptičica i onih klikera. Pa ne, pa ja ne znam drugom da gledam. Ja meni samo ono ujutru. Moram i da želju pomislimo i obavezno kad se nešto nađe u šolje, ja znam da će biti sve u redu, a kad nema ništa u šolje, ja i ne krećem ako treba negde da idem. To 100% istina. To je, gledanje u šolju je jedan od lepših načina druženja, posebno stare generacije. I to su radile mnoge bakine preterano se ne vezujući za to šta je u šolji. Sada ćemo da vidimo jedan prilog o tome baš šta vaše koleginice misle, u stvari šta žele da nam kažu kada ih pitamo u šta veruju i čime se sve pomažu kako bi ostale na vašem putu. Da jednog dana i njih neko nazove kraljicu. Što da ne? Ajde da vidim. To mi je sigurno nešto malo tamo izvraćao, ako se pravilno tako kaže. Čula sam od ljudi da govore o tome, ali ja nekada se nisam susrela sa takvim nečim, stvarno ne znam ni kako to funkcioniše, ni kako se to manifestuje. Ne znam, možda sam ja začarana. Šta misliš? Sigurna sam da to negde postoji, to je da postoje ljudi koji se bave tim i veruju u te stvari. Ja verujem u Boga. I vodim se tim, ako dobro činiš, dobro će ti se vratiti i nekako tim negativnim stvarima, magičnim, ne opterećujem se. Ljudi, dosta se time bave, dosta smo mi puta nalazili, to je moj tata isto dao intervju, stvarno smo nalazili zapaljene sveće na pola. Ja ne znam kako to sve ide sa crvenim onim nečim koncem uvijene, okačene da vise naopako, da gore, da ne znam kako, da te priloče na onaj svet i tako to. Mislim, gluposti i budalaštine kojima se ljudi zamlaćuju i bave. Tako da, bilo je toga. Ne mogu da kažem da nisu pokušavali, ali kad vi verujete u Boga i kad imate svog anđela čuvara gore na nebu i čvrsto verujete samo u dobro, onda se to zlo odbija od vas. Na nas ne može da utiče, nego se vraća njima. Odličan je ovaj kadar za kraj, moram pogledati, izabrali su ga fenomenalno. Prsnu žena nešto po nama, pa vidit ćemo do kraja emisije šta je i da li će da se gleda. Evo, imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Halo. Halo. Dobar dan. Koja je vas muka naterala? Pošto obično muka natera, niko ne ide kod astrologa i numerologa da se hvali. I kod belog maga da kaže još šta mi ide. Koja vas je muka naterala? Pa dobro, nije sad tako da je neka strašna muka, ali je prilika bila da se uključim, da pozdravim vas i vaše goste. Hvala. I poseban pozdrav za Veličkovića gospodina. Hvala.
i možda bi imala pitanje jedno za njega. Reci. Pošto nisam imala prilike nikada do sada. Svi odgovaraju, samo vi reci. Dobro. Ja mislim da je dovoljno reći rođenje, datume. Deca su u pitanju, znači... Kažite mi samo, pazite ovako, recite mi samo datum jednog deteta da, i šta vas muči, ja ću vam ispričati šta je sporno, šta je problem. 29. april 93. Dobro, to je dete, posao u pitanju, šta je sporno? Ne, emotivni život. Odmah da vam kažem, to je sin ili ćerka? Ćerka. Vaša ćerka nema pravo da bira muža, treba da dozvoli da bude izabrana. I ona će se za 2 godine udati, znači ne treba da žali ako se nije udala do sada. Naći će nekog pacijenta, jer vam čerka završila nešto vezano za medicinu, za zdravstvo ili slično? Ne, ona je ekonomista. Ekonomista? Da. Pa dobro, sad za 2 godine se udaje, tako da nemojte da brinete. Čerka vam je liči na svekrvu, pretpostavljam i je li tako? Tako nekako. Pa znam da je tako nekako. Tako da, ima jedan mali problem, pazite, mnogo je tvrdoglava i bandoglava i jednostavno da bi joj bilo lepo u životu, posebno u ljubavi i braku, mora da nauči da pravi kompromise. Tako i recite. Ima Luna nešto da doda? Pa znate što sam htjela još da vas pitam? Recimo drugi jedan datum... Ne mogu sad da vam kažem, nemamo pravo, ne možemo zbog nekih... Ne, isto je vezan za nju. Isto je vezan za nju. To je dečko ili ko? Za nju je vezan. 20. septembar 79. godina. To je dečko, pretpostavljam, bivši ili šta, sadašnji? Sadašnji. A sadašnji, 79. godište. Koji ste rekli septembar? 20. septembar. Jako su slični, da vam kažem. Jako su slični kao dve leve cipele. Ako uspeju da se uklope, je li to oni zajedno rade nešto? Je li to preko posla kombinacija? Da. Pa znam, vidim koja je kombinacija. Pa ne znam, jako su slični. Pazite, ako opstanu... Ako opstanu dovoljno dugo, imaju šanse da budu zajedno, samo dečko uopšte nije lak i on je nem ponosa, nem tvrdoglav kao ona. Znači, previše su slični da bi funkcionisali. U braku neko mora da popušta, a u ovoj varijanti ne popušta niko ni za milimetar. Je li tako? Da. Pa naravno, zato se i svađaju ko kerovi. Jer oni nisu sudbine jedno drugom. Ma kakva su, ne znam, nisam ja iz sudbine. Ja sam iz astrologije. Tako da, ja sam rekao dovoljno sad... Nema razloga da se... Zamolit ću samo Šahirezadu da prokomentariše, ali pretpostavljam će i dalje uključenje biti u ovom pravcu. Dajte, zovite vi nama nešto kaže. Oni nisu sudbinski zajedno, ta devojka se neće udati za tog dečka. Eto ti ga sad? Da. Pa za nju bi bilo najbolje da se ne udati. Znači, to nije njena sudbina, nije njena karma. Da li je žena još na vezi? Jeste na vezi? Dobro. Recite mi, da li je ona u poslednje vreme dosta plačna? Jeste. Jako je plačna i niko smatra da je niko ne razume, a ja mogu da kažem i da je stvarno ne razume. Ona ima dosta unutrašnjih emotivnih svojih problema koje ne može sama da reši. Opet kažem, treba je pomoć. Njoj se veze i ljubavi inače završavaju pucanjem. I uvek iziđe povređena iz tih veza. Ume strašno bude ljuta i besna. Ne samo na dečka ili, da kažem, mladića s kojim je, nego uopšteno, čak i u kući je počela da bude ovako na svoje najbliže besna i dosta plačna. Nekad se desi i da zalupi vrate i da ode u sobu i da bude sama. Upravo tako. I lepa je ona devojka, da vam kažem, ali baš lepa devojka, izgodna devojka i može ona, kad je vidiš ovako, čovjek bi rekao što njoj fali, zašto ona ne može da nađe dečka. Da kažemo, dečko, u smislu to stvarno završi, kruniše nekim brakom ili nešto, ali jednostavno ne može. Ona od svoje 18. godine ima problema u ljubavi, sa emotivnošću i recite mi, da li je u tom periodu kad je imala 18 godina, da li je imala ravnu kosu, onako malo ispod, da kažem, ispod ramena? Jeste. Dobro, ravnu kosu. Dobro. Smeđa kosa u pitanju. Da. I bila je pozadi ravno ošišana. Jeste. Da. E, da vam kažem nešto, ona je tada
svojoj drugarici dala neki deo garderobe, mada ste vi često njoj govorili da ne daje svoje stvari. Jeste. Ali ona je tako volela kad je zamole. Pa dobro, mama, pa šta ti znaš, majde, pusti. Ona je dala jednu majicu belu koja nikad nije vraćena i ona se, družile su se, da, više ne toliko, nisu nekoj svađi, ali su se razišle. To je bila jedna ljubomora, da kažem, na nju. Da. Ljubomora, jer ova uvek mogla više, bila je onako vrce i bila je harizmatična i svašta nešto. I od onda je ona zatvorena i blokirana. Ja ću vam toliko reći, njoj je sudbinski predodređeno da se uda i da ima dvoje dece, muško i žensko, različitog pola. U Srbiji će živeti, ja mislim da neće biti tu u tom mestu gde vi živite, ali sada trenutno obratite se nekom, ja normalno kao beli mag neću sada ovde da sebe eksponam, kažem obratite se meni, ali možete i meni ili vi birajte kome ćete, ali njoj je potrebna pomoć. Da bi ona mogla i da se vrati u normalu, da sve ove simptome neke koje ima, da ih ja sad ovde sve ne nabrajam, neke sam napomenula, da bi ti simptomi nestali, da se ona vrati u onu staru koja je nekad bila, nasmijana i već da vam ja ne opisujem onaka vrca i da joj oči sijaju i to sve što vi znate, da se vrati u to i da onda stvarno naiđe taj pravi koji treba i ja se izvinjam što kažem, ali to nije ovaj dečko. E, to me upravo interesuje, samo to što želim da čujem iza svega. Jasno. Hvala vam što ste se javili, znači nije to taj. Lepo je, se vi plašite ovoga. Čega? Pa ovako nekog, nikad nije videla ženu, nikad nije videla dete. Ovi ljudi šta pričaju, evo ja slušam i neprijatno mi je. Kako nije videla ženu i dete? A kako nije, evo sad priča dete kako je izgledalo s 18 godina, kako je kosu imala, jel otečeno. Sve je objasnili rekao. Vama nelogadno to kad se bojite li? Ja ne znam kako vam da je vidovita, ja ne znam kako to. Ja se toga malo plašim. Koliko vi, ne znam da li ste lepo vi verni. Vas Bog čuva, ne treba se plašiti. Pa verujem. Vas Bog čuva, ne treba se plašiti ničeg. Jako ste pozitivni. Sad ste rekli ključnu reč, vas Bog čuva. Ko je taj koga Bog nije uspeo da sačuva? Hoće da kažem koliko toga ima da se kosi sa religijom, da kaže neću da idem ko Šeherezade, ja verujem u Boga. Svako ima pravo da bira. Ali jeste to što vi radite, da li se to kosi sa pravoslavom? Ne, uopšte se ne kosi, Bog je jedan. Znači sve što radim, to su upućene molitve Bogu, Bog je samo jedan i upućene su molitve Bogu s tim što su arapske molitve. A molili se vi na Bogu na srpskom, na arapskom, to je potpuno svejedno. I sve su molitve upućene Bogu jer ja samo tako mogu i da pomognem molitvom. I zapisi iz Kurana, Majlije koje radim i to su molitve upućene Bogu. Samo što postoji normalno. Znači vi ne priznajete ove podele na pravoslavlje, katoličanstvo, ne priznajete to? Pa ja ne priznajem, Bog je jedan. A jeste nekada, koristite nešto od, evo sad ste rekli, Kuran? Dobro, koristim, da. Krst, bilo koji drugi simbole vere? Kako mislite, u mom radu? Ja samo koristim molitve upućene na Bogu. Samo molitve. Ali to, da li ću ja da se molim na arapskom ili srpskom, vama je sve jedno, vama je bitno da vama bude dobro, jel? Da. Nije sve jedno. Kako mislite da nije sve jedno? Zašto mislite, evo recimo pravoslavlje, ako se molite na ruskom, bugarskom ili srpskom, zašto mislite da je to različit? Kome se vi molite? Bog sve razume. Ja? Kad se neko moli Bogu, kome se moli? Bogu. Bogu? Da. Vi razumete arapski? Ne, ali ja se molim kao neko koji je, evo recimo, ovo je pravoslavna zemlja i sad ja se obraćam ili bilo ko od nas obraća se na srpskom, pa onda neki pravoslavac na ruskom, pa na bugarskom, pa na grčkom. Bog razume, malo čini mi se da on funkcioniše malo više iznad nivoa stranih jezika. A gde je taj Bog? Pa ja ga zamišljam na nebu, ali stvarno nisam se bavila time. Nemojte mene, vi ste meni gost. Nemojte, ne molim kad me pitaju. Ja sam plaćena da pitam. Vi ste novinar, vi ste plaćena i sveznalica. Vi morate da imate odgovor. Ne, ja sam plaćena da pitam, ja ne znam. Vi morate da imate odgovor na svako pitanje. Ja? Naravno. Ajte, molim vas, pa što je svako pitanje. Pa ne bi ja vas zvala, onda bi imala ovde ono dramu, pa sedim pa pričam. Ja zovem stručnjake. Taj Bog je u nama. I kada se molimo Bogu, mi se povezujemo sa najdubljim delom nas. I ne možemo menjati bilo šta ako mi ne razumemo šta pričamo. Ja poštujem islam, razumeš me, mislim,
neću da se mešam u to, ali čovjek mora da ostvari konekciju sa Bogom na način da je ona njemu razumljiva. Ljudi ne znaju zašto se mole Bogu. Pazi, u tom duhovnom svetu postoji hijerarhija. Na vrhu je Bog, pa onda dođe Muhamed, Isus, ne znam ko, pa onda sveti ovaj, sveti onaj. Znači, to je, pazite, kao kad odete u opštinu i sad vi treba da se obratite nekom. Neće kod predsjednika opštine odmah, nego idete kod, ne znam, tamo urbanizam, pa idete u financije, pa idete tamo. E, tako vam je u tom duhovnom svetu postoje pravila komunikacije sa tim svetim silama. Ljudi ne znaju razliku između Boga, recimo, i nekog sveca. Kada se molimo Bogu, Bog je rekao uopšte nemoj da se moliš. Bog je rekao traži daću. Znači, mi smo njegova deca, svi ljudi. Ljudi je rekao moli me, pa ću da razmislim, ću da ti dam. Je li to neko pročito u nekim svetim knjigama? Nikad. A kako onda objašnjavate ovo? Evo, danas baš razgovaramo o tome i vi izučavate vlašku magiju. Ne, vidi, ja sam generalno kroz nešto što se zove Theta Healing. Pazi, to je jedna američka metoda proučavanja parametara sudbine. I sastavni deo svega toga su magije. Magija, ciganska vlaška, vudu, ova, ona peta. Na kom to sistemu funkcioniše? To su stare religije. Znači, to funkcioniše na principu šamanizma, odnosno... Dobro, kako funkcioniše šamanizam? Ja, evo, priznajem, novinar sam, nemam odgovor na pitanje. Dobar dan, kako funkcioniše šamanizam? Na jednom nivou razvoja čovečanstva i čoveka kao homo sapiensa, ljudska svest nije bila toliko široka da spozna veličinu Boga. Nego su se molili kome? Pa pokojnom dedi, pokojnoj babi, dušama svojih predaka. Pa li to pogrešno? Jako je pogrešno i ovo što sam sad čula, ja poštujem Dušana Veličkovića. To je šamanizam. Pazi, u šamanizmu... Ali se ne slažem sa dosta stvari koje rekao. Mislim, ja... Ali čekajte, mi kad se molimo to... Samo da vam kažem nešto. Molimo se samo i isključivo jednom Bogu. To da se molimo slikama uramljeni. Mislite na ikone? Ikone nebitno, to su slike. Ali to je deo tvoje religije, ne možeš ti sad nama da namećeš, pazi. Islam, pazi. Vidite, ne možete vi da upadate meni u reč. Znači, sad pričam, ja sam pitana. Ja sam pričao. Ja sam pitana, vi ste do sada pričali, ja sam pitala. Ja sam prekinula, nije ona. Ajde, molim vas malo. Samo da čujemo, dakle. Znači, po meni, svako ima pravo na svoje mišljenje. Dobro, pa. Po meni se treba moliti Bogu, isključivo Bogu. Ljudi zaborave Boga, okrenuli se leđa Bogu i ti se sad moliš tamo nekome koji je umro, bez obzira što on bio... Ali ne to, nego otac, deda. Ne, ne. Moraš da Bogu se moliš. Bog je jedini, jer ljudi zaborave Boga i Bog im okrene leđa. Znači, samo se Bogu treba moliti. Dobro. A recite mi, ovi ljudi koji, koliko se i vaša struka astrologije, koliko se to kosi sa, a jasno će to možda i najbolje da nam ilustruje, koliko se to kosi sa pravoslovljem, sa onim šta jesmo? Ja mislim da je ovdje došlo do mešanja dve stvari. Teze, jel? I ja isto mislim. Verovanje i zaista delovanje magije. Znači, i jedno i drugo je ispravno. Verovanje, kažu ljubav, vera, nada. Znači, tri faktora da bi čovek mogao uopšte da egzistira, da postoji i tako dalje. Dobro. Znači, to je ta vera. Ovo o čemu Dušan sada pominje i priča. Dobro. I to je sasvim okej. Dobro. Postoji taj psihološki moment koji svi imamo, pa kad nam neko uliva samopouzdanje ili nešto, pa njegovo jedno bit će bolje, samim tim što prihvatimo, već se dižemo negdje. I to je sve okej. Postoji i ovo o čemu priča Šeherzade. Gde zaista postoji magija, gde zaista postoji uticaj, usmeravanje. Šta je magija? Usmeravanje negativne energije uz različite, ne znam... Pomagala. Pomagala, mantre, ne znam. Evo, ja sam već prebrej. Vazbušno brenu, kako sve može. I gde zaista čovek, ukoliko nije zaštićen, ili nije u veri, ili, zaista može biti žrtva. Dešavalo se i da ja bar znam od svojih klijenata i u astrocentru koji držim Astroluna, gde kad se javljaju klijenti, zaista su, kaže, ja sam upravila, ali sve se odbija. Kažem, dobro, zaštitu. Ne razumijem, šta mu je pravilo, šta se odbija, ne razumijem. Pa ne znam, ajde neki plastični primjer, sve krvoće se reše snaje sad. Da, da. Čuj neobično ono. Vrlo neobično. Ja, sve krvo. I sad ide. Ide na ovoj emisiji, inače centar za sve krvo. Jeste, pa onda ide, ne znam, kod ovih, kod onih, ove vrače, ove pale, ove gase, ove
šta sve rade, ne znam. Dobro. Mislim, naslušali smo se. A Snaja se zalepila. A od Snaju se ništa ne lepi. A ona hoće da je... Da je naudi. Snaja već završila, ima dobru zaštitu. A ko radi tu zaštitu? Bo dakle ja znam. Ja mogu kroz astrologiju da vidim. To je neki sudbinski imunitet. Pa ja mislim da i po te zaštite idu negdje. Velima gradi zaštitu. Normalno. Ili ima kod vas neko ko se pojavio i kaže, služite, imam sina, čerku, ko luče, molim vas, prevencije, ko vakcina ova sad što. Dobro. Molim vas, ljudi, prinemoj da mi je neko urekne i onda dovedu kod vas da napravite tu zaštitu. A još se ništa loše nije desilo. Još se ništa loše nije desilo. Ali to se ređe dešava. Obično čekaju da se nešto loše desi. Jasno. Moram da ju uključim u ovu priču, evo iz kojih razloga. Da, ljudi tek kada se razbole, kada bankrotiraju, kada sve zaista krene po zlu, onda se okreću i veri, i vrađbinama, i svemu ostalom. Ja sam sigurna da je to potpuno ljudski poriv da se hvataš za višu silu, posebno kad ti treba neka... To je kad ne nađeš drugo rešenje. Ali pomoć, zaista pomoć, ne pričamo o deci, o bolesnoj deci. Ovo za brak, ajde, ali kad su u pitanju tek bolesna deca, onda se hvataš za... I to je negdje ljudski poriv. Međutim, ono što mene najviše zanima, ne znam ko od vas ima odgovor, je ko je taj ko može da naudi drugome na taj način? Kroz zdravlje, kroz decu, kroz zavisno bolje. Ja mislim da svakome može da naudi, zato što se radi samo o sukobu energije i sukobu volje i sukobu interesa u krajnjoj liniji. I šta se desi kad se zaista neko razboli to? Mu bude žao, se kaje se? Verovatno dođe nekad i do toga, ali pretpostavljam da se većine ljudi možda pokaje tek kad njega snađa nešto, pa da onda razmišlja aha, da li je on nekad nešto učinio nekom. Znate, kad savest počne da radi. Zato vas i pitan, kako im odmah ne proradi? To je sastavno i deo ličnosti. Za Boga imaš savest, ako ne za čoveka, bar za tu decu. Ne proradi svim. Pa da, i možda sa zakašnjenjem i to je u stvari jedan proces koji jeste. Ne su uspjeli, sad. Može naslada za bankrot, ali ne može naslada za zdravlje. Možeš da se... Jel može? Ja sam svašta doživjela u svom životu što se tiče klijenata. Masa njih je zvalo da pita da li može da se urodi nekome nešto loše. Ja kažem, vi znate da sam ja beli mag. Pa da, ali čim poznajete belu, poznajete i crnu, a meni stvarno treba da se urodi tom i tom. Šta te to u životu natere da kaže, zaista treba? Ja sam imala problem sa jednom ženom koja je došla i insistirala. Bivši muž je ostavio, oženio se, dobio blizance sa drugom ženom. A sa njom će postaviti nije imao. Nebitno. Ja sam normalno odbila nju. Najveći greh je u životu rastaviti nekog, pogotovo kad ima deca, o čemu ti pričaš, da što nisi, pošto su 7 godina bili rastavljeni. Znao sam da je neka osveta, ajde da si to odmah krenula, nego sad. Kaže, ja ću za moje pare da nađem ko hoće, ako ti nećeš. Tako da znam da ljudi, ako odbiješ, da on ide dalje. Kada to zaista se desi? Ne, ti ljudi koji to hoće, oni su spremni da plate velike pare i da se nekaju. A još jedna stvar, šta mi još zaista nije jasno, često se dešava kroz sve vaše priče, kada krenete kao ko je to uradio, znači već se prihvati negde zdravo za gotovo, odgovor počinje sa to je vama bliska osoba. Da li je moguće... Ne, ja to ne kažem. Ne, nije često, jel? Ja to ne kažem. Čak i kada osjeća, ali hoću da vas pitam u smislu, ne morate sad da kažete da li govorite njima ili ne. Kada ima neko, jedna stara izreka koja je nevezana za verovanje i tako dalje, govori da je pravilno da držiš neprijatelja uz sebe. Da li je moguće da neko zaista bude nekome neprijatelj i da to licemerje može da postane, to je meni način života, da on njemu radi o glavi, a i dalje je drug. Znate kako ja to rešavam? Ja kažem kad te ja sad očistim i uradim zaštite, ono što garantujem i stojim iza toga, to je da može da dođe vudu, vraća ispred tebe, ti radi magiju i ne može da ti urodi preko moje zaštite. Znači, svako ko je dobio neku moju zaštitu za neki segment ili problem je sigurno odrađeno. A recite mi, molim vas, ne morate govoriti pojedinačno, ne morate njima da kažete, ali to zaista jesu bliske osobe. Jel to zaista bude komšija, drug, neko ko će sutra da dođe kod njega pivu? Recimo, imate, sad sam skoro imala biznismen, koji je bio, znači,
pun kao brod. Znači, stvarno čovjek biznismen. Idemo ga. Jes. Ovaj, partner njegov. Ili radio, izvinjam se, radio je kod njega. Oni, supruga, su radili kod njega. Ne pitajte šta, pošto je ovaj njih otero s posla, a ne pitajte šta su mu uradili. Znači, kompletan život i posao i brak, sve su mu skoro srušili, skoro. Znači, još malo je bilo sve i onda je njegova sreća došla do mene i vratili smo stvari. Nije ga niko naterao, nego žena koja je, ima iskustva koja je bila kod mene, koju sam ja pomogla, a to je njen prijatelj. Mu je rekla da postojim ja i da mogu da mu pomognem i došla i tako se spasila. Te bake o kojima pričaš, Jasna, i stalno bake, bake, koliko njih je živih? Koliko mladi prihvataju to? Ja znam da oni odlaze iz tog kraja, idu u veći gradovi i tako dalje. Koliko se udaljavaju od te kulture koju te... Koga, ili imaju koga da uče? Ja definitivno mislim u stvari, pa dobro, teško je to malo i naučiti. Tu moraš da imaš i neki prirodni potencijal, uopšte moraš na duhovnom nekom nivou da budeš... Je li to talenat, stanje, šta je to? Pa stanje duha, gde ti moraš da imaš tu neku radoznalost da bi učio u stvari bilo šta, da te interesuje, da jednostavno čitaš, da vidiš bar šta su drugi, da pitaš, da te neko nauči nešto. Mislim, svima su bake i mame govorile, je radi ovo, radi ono. Pa smo ti ja zapamtila, ima mnogo ljudi koji kažu, ma daj. Prevrću veći to. Jeste, jeste. Nemoj mi s tim stvarima. Znači, jeste to neko stanje duha prihvatiti i štete što ljudi dođu do te neke radoznalosti te kad u stvari bude kasno, kad nastanu neki životni problemi, realni životni problemi koje oni tek tad u stvari vide. Znači, ima ko da nasledi. Ima ko da nauči, ali samo nešto, ima nekih zanimljivih podataka, sada pričamo svi nekako sobstvenog iskustva. Ja sam se nedavno stvarno iznenadila, meni stiže stalno na Google analitika za sajtove moje i mojih knjiga. I neverovatno je, ali u posljednjih 7-8 meseci, znači neki prosek posetilaca, a koliko je to uopšte merodavna verovatnost, jeste, pošto uglavnom ide preko Facebooka, je od 27 do 32 godine. Mladi! Da, što se ranije skoro nikad nije dešavalo i što je još zanimljivije, jesu u stvari muškarci. Stvarno? Znači, da, neverovatno nešto koliko su stvari jeste, koliko se muškarci. A šta, žele da uči ili se boje da im neko ne naudi pa žele da sažne pomoć? Čim ih interesuje magija, šta god imaju, znaš, ono, verovatno žele da nauče da bi se štitili i da bi eventualno proširili te neke svoje vidike. Znaš u kom kontekstu sam ti pitala? Mi imamo jednu koleginicu koja je iz tih krajeva i mi je stalno pitamo da li znaš nešto, da li ne. I ona kaže, meni je ceo život baka to ponavljala, govorila, to su neke mantre, to ona ništa od toga nije zapamtila. Da li ima neko, osim onoga što si zapisala, da li ima neko ko će tamo na izvoru cele te priče to da nauči? Ima još ljudi, naravno ima još ljudi. A dobro, s tim što su to žene koje su vidovite i koje se uopšte bave magijom. Te bake, sad pričamo direktno o Vlaškom kraju, one ne smatraju da to može da se nauči. One smatraju da moraju da budu pozvane. Ili da budu pozvane u nekom delu života. Pa da im, obično se to dešava tako što im se u stvari dešavaju jako veliki broj nesreća, nedaća i ostalog. I onda u stvari one kroz patnju počinju da traže, da u stvari shvataju te neke duhovne... Pa visoka je to cena. Jeste, vrlo visoka cena. Evo, Radmila Novaković, ona je, na primjer, pre nego što je shvatila da treba da počne se bavi time i da pomaže ljudima, ona je 10 dece izgubila. Ne noseći decu, nego rođene dece, 10 rođene dece. Da bi kad je na kraju počela da se bavi prvo biljem, sakupljala bilje, padala u transeve, govorila ljudima, predviđala im, počela da im pomaže, da bi na kraju rodila, hvala Bogu, dvoje žive, zdrave dece, pa da, koji su sada odrasli ljudi, sada ima i unučiće i pravunučiće. A ona je nastavila da pomaže drugima, jel? Jeste. Kako ti misliš, jesi ti vernik, Jasno? Viš, sve te pitak, to te ne pitak. Pa da, naravno da sam vernik, pa kako? Koliko se to kosi sa onim što su nas učili o pravoslavlju? Da li neko, oni kažu nemoj da ideš tamo ako si vernik, onda kažu da je to greh, onda kažu niste se sigurno prvi put sreli sa tim, da to prosto ono, misle da je neka vrsta... Ja ću se samo vratiti na ono što ste rekli, kako se neko nauči tome. Užas. To da radi taj posao. Recimo, ja sam rođena sa tim, nikad me niko nije učio, niti naučio. I upravo što je rekla Jasna,
Znači, u mladosti, ranoj mladosti sam ja imala čak i kliničku smrt i kroz snove dobijala uputstva i tako dalje. Tako da neko ko je predodređen i ko mora, nema tu hoćeš ili nećeš, taj ide, mora da ide, jer jednostavno sam ja u jednom trenutku počela pa sam se uplašila, deca su bila mala i ja sam stala, rekla ma neću, ma ne mogu, ma znaš, ne mogu, ma bojim se. I ovaj, tek onda je bilo stvarno problema, onda sam stvarno ovaj, sedela ovako. Pa prestala sam da radim i onda sam se stvarno razbolela po znacima navoda, gde me je muž vodao po lekarima, gde su oni, kažu ono, zdravo, vratite kući. Najmlađi sin mi je bio baš mali, recimo 2 godine. I ovaj, mi se bilo kao njemu dam čaš vode. Ja sam sedela i ovako gledala jednu tačku i pošto lekari kažu zdrava je, ne znamo šta je. Bukvalno preko noći je bilo. Eto, sećam se da me muž odveo kod nekog hođe. I kako smo ulazili, bila je zima, ja da izvojim čizme, on ovako kuran ispred sebe. I ovaj, to smo otišli daleko negde na Kosovo. On je samo stao, rekao, stanite. Nemojte džabe da se izuva. Ona je koleginica moja, da, ništa, znači samo smo... Kako ste godine imali? Pa mlada sam bila, što sam ja tad imala 29 godina. Kaže, samo kaže, ovi, vratite slobodno, ona je moja koleginica, zna ona zašto je bolesna, jer neće da prihvati da radi. Kad bude prihvatila, bit će je dobro. Vratio nas je sa vrata. I stvarno je tako bilo. Kako je bilo? Čekajte, znači on je vama rekao... Otvoreno je rekao. A da, ali šta je onda sledeće? Vi krenete negdje... Ja razumem i za astrologiju i za numerologiju da odakle se informišu, a vi? I ništa, vratila se kući i onda sam morala da počnem da radim. To i onda sam primala. A kako? Gde ste pitali? Znači ja znam da se to ukuca na Google. Pa to on kaže. Ja znam za astrologiju i numerologiju. Pa to on kaže. To kad sam ja počela da radim, nije bilo kompjutera, toliko rašireno interneta i to. Vi znate šta želite. Pa konektuješ se ti na internet, ali možda se konektuješ i gore, da. Kad se konektuješ gore, jel? Dobro. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Halo? Čujemo vas, dobar dan u programu. Dobar dan. Evo ovako, ja hoću da pitam samo u šta ovo spada i u šta se može klasifikovati. Moj deda, meni je sada 70 godina, ja se dobro sećam. Jel me čujete? Čujemo vas, pričajte. Da, dobro se sećam. Evo, moja mama bila je mlada, znači samo mene imala. Možda sam ja imala 5-6 godina kad sam zadnji put dedu videla. On je mogao da, recimo, da napravi, kad bi mu neko nešto tako kaže, nemoj da mu ja, kaže, napravim da mu ugine krava. Celo je selo dolazilo kod njega, bio je jako siromašan, ali je imao, bio je jako cenjen, strašno. I mojoj mami je hteo, nije ni svoje deci, ni ne znam zašto, hteo sna iznači, hteo je da joj ostavi... Joj, nešto, tetko mi je pričati ovaj šušti jako. Ne, čujemo vas mi dobro. Mogao je da zazviždi, kako da vam kažem, i da dođu zmije do njega. Ono kao mlada, onako, ona se sva naježila, nikad nije htela tako nešto. Tako kad je došao u neke godine, onda je to jako žao bilo, kaže, barem da sam to naučila, mogla sam malo, šalila se, da uplaši nekoga, ove žene, ovo, ono i tako dalje. Znači, mnogo je tih stvari znao, bio je nepismen, bio je bolestan, a šta se tu događalo, ne znam. Mene najviše to razmišljam o tome šta je on to mogao da uradi, da nekom crkne krava, ali nikad to nije radio. Znači, bio je beli man. A recite mi, su dolazili ljudi kod njega po pomoć, kravu na stranu? Oni su živeli, evo reći ću vam, u Hrvatskoj, tamo u jednom mestu. I nismo mi odatle, pa smo išli ga obići. Moji su roditelji živjeli ovamo u Srbiji, ali smo znali otići da ih obiđemo. I to mi je mama pričala, jedino to. I uvek razmišljam kako, šta je to, je li to magija, je li to, ne znam, eto, samo to. Evo sada ćemo da pitamo. Hvala vam puno što ste se javili. Ovo je baš zanimljivo, ali nije prvi put daleko od toga da se neko javi da kaže neće da utera, ne može da utera krmaču preko...
preko Praga, pa onda kažu znam ko je to, pa odu kod nje, pa krmača prođe, pa crkne krava, pa, da, ali da zviždi, a da dođe zmije. Pa, ne, ali definitivno, definitivno mi kao ljudi ne poznajemo u stvari sve svoje mogućnosti. Tač, to je istina. Mi imamo i unutrašnja čula, jeste, tač, imamo različite stanje svesti u koje sami sebe možemo da dovedemo. A sada to što... dodatno smo mi ovde društvo koje u stvari decenijama unazad nije uopšte obraćalo pažnju na takve stvari. Mi u školi nismo učili neke najopšte stvari. Čak imamo zakon protiv. Bilo je jako puno tabua i u vreme komunizma. Ali i sada je tabu, jasna. Jeste, i danas je tabu zato što se uvek se to, uvek se, kad se priča o nekakvom duhovnom životu, priča se o meditaciji, svi ljudi pljuju, to je protiv pravoslavlja, kao da tihovanje naših sveštenika nije isto meditacija. Pa meditacija je samo strani izvor za jedno, izraz za jedno isto stanje. I tu u stvari dolazi do neke koalizije. Da, tihovanje naših sveštenika, mislim, baš pravoslavnih sveštenika, ili mirovanje. Da. To je u jogi ono, kad se ti smiriš, umiriš telo, pustiš telo tamo negde i ideš duhom. I mislim, telo stvarno stoji, ne mora. Pa, evo sad se mladi, ja baš sam videla na internetu da se mladi iz celog sveta takmiču u tome, zove se zamrzavanje. You? Da, kao ko će duže da ostane u jednoj istoj pozi, a da ne pomeri ni jedan mišić ili da što manje pomera glavu i da ne izgovori ništa. Znači, ljudi... Ova mlada deca koja dolaze, naša deca, su stvarno kvalitetni ljudi. Zaista, mislim, ja mislim da svi mi stari trebamo njih da učimo. I pametniji su od nas. Ne samo zato što menjaju stil ishrane. Pa ljudi, je neko razmišljao zašto šećer danas košta 58 dinara? Da, džaba, Prošle godine, nego pre 7-8 meseci šećer košta 120 dinara i 109 dinara, pa je počeo da pada, pa da pada. Pa to je zato što više ljudi ne jedu šećer. Zašto mi više ne jedemo šećer? Zašto jedemo manje sada slatkiša i ostalog? Zato što, naša deca nam u stvari kažu, jer su shvatila, naučila od onog što je izašlo iz laboratorije kao definitivni rezultati, da šećer, ali tako, nije zdrav za naše telo. E, na isti način, oni znaju da je meditacija zdrava za naš duh. I oni su u stvari, znači, upliću u sve te vode, potpuno svesni da u stvari sebi čine dobro za svoj duh, a čineći ali dobro ima i drugima. Oni snažniji koji čine to, tačno, koji čineći, mogu drugima jeste, da pomognu. Jeste, mnogo je njih koji, znači, nemaju više taj neki, ne znam, stav apsolutne konkurencije među ljudima, apsolutnog nekog suparništva, kao jednog osnovnog životnog motoa. Nema potrebe za takvim stvarima. Svi da su se tu, bude zloće. Jeste, dakle, da se bude zloće. Dakle, zloće je prevaziđena kategorija. Jeste, to je totalno deplasirano. Znači, više nije u trendu. Ja se iskreno nadam da će to i ovde, na ovim prostorima da zaživi. Neće, nema. Znači, nema od kada nikad ne. Svet bez zloća i nije neki svet, jel? Ne, da nije neki svet, nego neće. Slušam, ovo kontrola tela, vamo tamo, ne bih rekla meditacija je to. Meditacija je umirenje duha i nešto mnogo drugo, ali ste vi ste prebacili za još nešto. Luna, ko su ljudi? Vi ste nekako, sad kaže, nije pogrešno, legalizovali, jel? Ali prvi ste poveli priču o tome da astrologija nije tabu, da to postoje prosto i škole, i dokazi, da to postoje. Recite mi, se vi usuđujete, to se negde kosi s onim zakonom koji zabranjuje promociju predviđanja, jel? Predviđanja, sam dobro rekla, proricanja. Da, proricanja. Pa da se dogovorimo šta je znači reč proricanje. Šta znači reč proricanje? Pa vi meni kažete šta znači. Predskazivanje budućnosti. Pa predskazivanje budućnosti. Klijenti koji zovu mene ili centar koji ja vodim, koji imam, iznose svoj problem, razgovaramo o njemu, gledamo po aspektima kada su dobri periodi da se reše, gledamo sve moguće načine šta je dobro uraditi da se reši. Naravno, vidi se da li ima prisustvo magije, nema, da li su možda tu... Ma gde je među zvezdama magija? Ma kako pa, gde je među nama i mi smo svemir u malom. Jel? Tu je, pa naravno. Što kaže i dušan Bog je u nama, jeste i gore, jeste i u nama. Ja se izvinjam, Luna, definitivno se magija oslanja...
na astrologiju, ovaj, ali inače, znači, astrologija verovatno i nastala iz potrebe ovaj čoveka da, ne verovatno, nego sigurno, nastala iz potrebe čoveka da, ovaj, da ima potpunu, znači, kontrolu nad, da u stvari svoje, da ima potpunu kontrolu nad svojim životom, a da svemir, ona nebeska tela koja su videli, posebno, znači, u Starom Egiptu, meni je to onako najzanimljiviji deo i čini mi se da sam tu možda čak i jača nego u vlaškoj magiji, znači, da je astrologija najverovatnije i nastala u Vavilonu i u Starom Egiptu, oni su u stvari gledali da celokupnu kosmičku energiju upotrebe tako da sebi učine još veće dobro, je li tako, da iskoriste sve to. I magija se ovaj, dan danas isto kao ovaj što, mislim, astrologija, nebeska tela koja danas ovaj, koristi astrologije za proricanje, jesu u stvari iste nebeska tela pod kojima se radi magija. Znači, ne može magija da se radi čak ni one bake koje nemaju pojma ni o čemu, one znaju gde im je Venera i znaju u kom satu se Venera ovaj, najjače, znači na to mesto gde one sede i gde dolaze njihova pacijenti. Ne, znaju, Babe. Naravno da znaju. O mesecu, ovo ja sad završavam knjigu o mesecu, znači koja ima sa svih strane aspektovan mesec, iz verovanja, iz astrologije. Ja se inače jako dugo bavim astrologijom od svoje 14. godine, ne za tuđe potrebe, nego zbog sebe, mislim, i zbog svog zadovoljstva. Jako mi je sve to zanimljivo, ne možete da spojite sve to ako se bavite magijom iz učila, tada ne znate astrologiju, jednostavno to ne može. Nisam znala da se magija i astrologija baš... Pa, kako da ne, potpuno su, pa ne može, jednostavno ne može, ritual ne možete da izvede tako, to nije pravo vreme za ritual. A pravo vreme za ritual je jedini kosmički kalendar i mesečev kalendar. To što se mi jeste, ne koristimo lunarnim kalendarom, a vi imate, na primjer, čitavu američku poljoprivredu koji dan danas, pored svih onih kombinata i veštačkih đubriva i svega, bazira u stvari na lunarnom kalendaru. Vi znate u kom položaju mora bude mesec da bi vi sadili pasulj, u kom položaju, naravno, u kom položaju mora bude mesec da bi se pasulj brao, ne samo pasulj, nego bilo šta, svaka biljka, kad je lekovita, kad će kantarion da izleči kožne oboljenje, a kad će kantarion da leči, da detoksikuje ovaj unutrašnje organe ili da leči bubrege, na primjer. To sve zavisi samo od toga... Naš život je toliko komplikovan... Ne, naš je život jednostavno, samo što mi učimo sasvim pogrešne stvari. Mi od malena nismo, znači, naučeni, nisam imala sreću, eto, da sam imala baku koja se bavila biljem i fitoterapijom i volala me i šetala sam s njom i učila me i onda sam ja razvila to jedan ogromno interesovanje prema svemu tome i širok spektar tih informacija primala, ali mi jednostavno od malena nismo naučeni onome što, na primjer, kao što su deca u Kini, u Japanu, pa čak negde i u Engleskoj. U Engleskoj se viktorijanske tabuji, ono što mi zovemo sujeverija, pa to zna svako dete do svoje 6. godine danas. Velika Britanija ili Engleska, ovo što pominje, jasno. Vrlo interesantno, ali najzaštećenija zemlja na svetu. Aha. Jedina... Jako grešim, Dušan, nek mi ispravi, on više barata s tim. Ne, ja samo slušam. Slobodno, dodaj ako... Ja mislim da je to jedina zemlja na planeti koja ima fakultete za veštice. I koja se studira 6 godina kao kod nas medicina, gde je osnovno astrologija, meditacija, hiromantija, to sam prvo radila. Šta je hiromantija? Gledanje u dlanove. Dobro. Znači, imaju učitelji... Pa što se smijete, Dušane? Pa ne mogu da... To je istina. Imaju diplomirani veštice. Smeškate. Što se smeškate? Okultizam je okultizam. I kako se zove to? Kako se zove? Evo. Pa okultizam, okultizam. Dobro. Okultizam. Ja moram da kažem jednu stvar, da engleska vlada celim svetom. Engleska kraljica je ključna figura u celom svetu koja ima zemlje Commonwealtha. Znači, ne osporavam. Ali nisam znala da je... Upravo zato što Englezi jako dobro znaju. Znači, najjači astrolog na svetu, John Froli, je Englez. Kralječin astrolog. To je moj učitelj. Ja sam kod njega učio. Znači, učio sam karmu kod Sumanta Kankaula, najvećeg hinduiste, razumeš me? Tako da, ušli smo u neku temu šta je magija. Pazite, ja sam malo prepomenuo šamanizam. Da. Jaca priča o bajalicama. Ali ne kaže kome se te babe mole. Ja ne znam vlaški. Oni se ne mole Bogu. Mole se duhovima svojih predaka. Kao i američki indijanci. Kao indijanci. Ne, pa dobro. Preci su u stvari sastavni deo. Oni su put. Lepo ste malo pre rekao. Mogu sad da nastavim? Da, izvini. Znači, to je jedan nivo svesti ljudi iz tog vremena. Vlaška magija je stara nekoliko hiljada godina.
I ona je ostala autentična, nepromenjena, zato što su, to je jedan kompaktan narod, razumeš me, koji prihvata druge religije, ali ostaje svoj. Vlasi ili Englezi? Vlasi. A Englezi? Englezi su čudo. Pa, pazi, Englezi odvlače tamo i Amerikanci, oni su napravili škole. Oni tim školama vladaju celim svetom. Ali imaju stipendiju za ove naše vlahije? Oni su vodili tamo ljude, pazi, od američkih indijanaca koje su koristili kao intuitivne vodiče u Vijetnamskom ratu. I onda su skontali koji su im bili najbolji detektori. Znači, magija je energija koja se ne vidi. Ja kad sam bio klinac, mogu da sebi kažem nešto o sebi, pošto pošto se malo zna. Nego kad sam bio klinac, ja sam hteo da vidim kako ta struja ide. I uzeo sam jednu žicu, skinuo izolaciju i gurnuo tikač. Sveća kombinirkama i zveknuo je osigurač na banderi. Znači, cela kuća ostala bez struje. A nisam vidio kako ide struje, zato što je samo sednulo nešto, ja sam pao i tako dalje. E, hoću da kažem, sva moguća magija. I onda se Tesla uhvatio nekako i onda kroz Teslu to objasni. Sva moguća magija. Meni koji objasni šta je onda radio Milutin Milanković? Kada vi svi brate... Pusti me da završim, molim te, mani Milutinu. Znači, magija je energija. Energija koja se ne vidi. Mi ne vidimo vetar, osim ako ne pomera granu. Mi ne vidimo ni jednu energiju, mi vidimo posljedicu delovanja energije. Kad upalimo svetlo, mi ne znamo da li je to struja iz Obrenovca koji zagađuje pola Srbije ili Đerdapa, gde nema dima. Znači, energija je energija. Nije ni dobra, ni loša, ni bela, ni crna. Ljudi energiju koriste na pozitivan ili negativan, destruktivan način. Kao što mi možemo struju da stavimo u kvaku i da nekog ubije. A, pazi, to u strujom sve živo radimo. Tako da, energije u zavisnosti od čovekovog nivoa svesti, razumevanja religije, Boga, sebe u svetu oko sebe, zavisi kako će on sve moguće da koristi. I novac, i ljubav, i mag. Znači, ko ide kod maga? Pa onaj ko hoće da vlada drugima. Mi pričamo o svekrvama i snajama. Pa svekrva... Pazi, svekrva... Hoće da bude glavna u kući. Njoj treba samo snaja, znaš što, da bi izlečila komplekse, jer i ona je bila tu, neko levo smetalo kad se udala, i sad je ona dočekala da ona ima snaja i da ona može da drži daljinski u svojoj ruci. Nemojte, sve vam dušane priznajem, ali sve prve i snaje su naš teren. Snaje ima koje bi u njihove sinove, ne mogu žene da gledaju više. Vidi, ovaj... Mi smo donedavno, još uvek u Srbiji postoje plemenske zajednice gde pod istim krovom živi 4 generacije. Dobro. To nije moderna porodica. Ali u toj porodici svako se bori za malo vlasti, za malo uticaja. I ne biraju se sredstva da se postigne upravo ta vlast. A znate što, donekle ste upravo. S druge strane, većina tih ljudi koji žive u malo većim zajednicama je tu da ne bi morala da ima vlast i odgovornost. Nego da bi bila na tuđi račun, tuđi šerpi, na tuđi... To nije nikakva vlast. Tako je. Molili ste da... Evo, ja ću da kažem, na kontu toga dobra ili loša energija, da je samo energija pa je ljudi prave da li je loša ili dobra. Kazat ću ovako da, pošto ipak gleda javnost, pa bi volao da imaju pravu informaciju koja treba da se zna. Bog je stvorio ljude, je li tako? Da. Kao što postoje dobri ljudi, tako postoji loši ljudi, nažalost, ali to je istina. Kao što postoje dobri i loši ljudi, tako postoje i te sile, pošto je Bog stvorio i sile. Znači, kad kažu anđeli, demoni, znači, Bog je stvorio anđele i demone, džini. Sihr znači magija, arapska reč, sihr, to je magija. Ali džini jesu demoni u prevodu sa arapskog na srpski. A gde oni, kako oni izgledaju, gde žive? Samo da vam kažem, znači, postoje i dobri i loše sile. Negativne i pozitivne sile koje su isto svuda oko nas. Malo pre ste me pitali da li je moguće da niko nikom nije napravio crnu magiju ili poželo zlo, a da je on ipak pod uticajem crne magije i da mu se dešavaju loše stvari. Upravo je ovo sad to što sam rekla. Znači, kao što postoje dobri i loši ljudi, postoje pozitivne i negativne sile, to jest anđeli ili demoni. Ali postoje isto tako ta prljava mesta kud prolaze ljudi. Znate, negde bara, pa ovo, pa ono. I
ta neka prljava ili džubrišta, to su uglavnom naseljeni demoni ili te prljave loše sile. Kažu i u prljavim kućama, onim da, koji imaju puno starih stvari. Tačno, tačno. Tu se skupljaju demoni ili ti džini ili zle sile, kako god ih nazovemo. I desi se da čovjek prolazi, nagazi slučajno na tu zlu silu koju povredi, to je katastrofa što mu se posle dešava. Je to u nekoj stvari ili nešto? Može da nagazi slučajno napolju prolazi gde je neko nešto prosuo, bacio tu je džubre, prljavo nagazio. Znači, ne mora da svaki put bude da mu je baš neko napravio, a ljudi insistiraju ako mi je napravio, a ne mora da je uvek da mu je neko napravio. Može to da mu se desi. A zašto zakrči? Onda se još dešava to kad je bilo ono vreme gde su ljudi puno prodavali stanove da bi preživeli. Da. Proda skuplje, da. Kupi jeftinije, pa mostre. Jako puno zidovi gde živimo, to je energija, sve. Zidovi poprime našu energiju, ali isto ako je čovjek bio po demonima, po demonskim silama, i tu su nastanjeni ti demoni ili te sile, i sad ovaj prodo kuću, stan, jesu za njim otišli deo sila, ali deo je i ostao u tom stanu. Ovaj što mu dojuče išlo super, došao, kupio taj, da kažemo, novi stan, ali ne novi. Otkad je došao, tu sve mu krenulo nizbrdo. Ili, kao što je rekla ona žena, otkad se ženio, ne idemo. Dešava se da devojka dođe sa demonskim silama koje je povela iz kuće pa krene po zlu. Znači, magija je jedna teorija o kojoj može se raspreda danima i noći. Ne možeš da ispričaš koliko je to jedna duboka nauka. Evo, jasna je sad načela, evo i vi sada to kažete. Dakle, to je jedan stepen i količina reči koje je zaista nemoguće savladati za života. Osnovati... Definitivno ogromna. Ogromna oblast je... Izvini, molim te, samo... Previše običaje i verovanja. Apropo negativne energije i stanova. Stanovi, kao i sva materija, pamti emociju. Znači, stan u kom se ljudi tuku, ubijaju. Neko je umro, a bio je jako zavidan i ljubomoran. Njegova duša je 40. dana nije otišla na nebo, nego ostala vezana za zemlju. To su upravo ti demoni ili su to pali duhovi. Jednostavno, duša koja nije htjela gore u svetu, ostale dole. Izvinite, demon je drugo, drugo kad umre. Molim te, ja sam tebe slušao, vidi ovo tvoje predavanje. Znači, ti si pričao... Ne, moramo tako. Drugo, imamo zavete. Neko se zavetao, kupio je zemlju, kupio je kuću, kaže, zavetujem vas da ovo ne prodajete, da se vi ovde razmnožavate. Međutim, oni se rastrču po svetu i sad ti kupiš stan koji je opterećen upravo nečijim zavetom čovjeka koji je to napravio. I onda tu nastaju te frke, prevare, ljudi dođu, loše im krene, odu i slično. Ali, opet se sve to vidi kome se mi molimo? Šta sam hteo da kažem? Magija je, čovjek je kao ćebe. Ako vi bacite čičak, on će da se uhvati za ćebe. Ali ako bacite na staklo, on će da sklizne. Znači, ne može svako ko stane na nešto da pokupi to, jer on nije u korespondenciji, nije u frekvenciji sa zlom. Zlo je strah, ljutnja, bes, mržnja i zavist. To je najgora... To je najgori demon u čoveku. Zar nije logično? Najveći neprijatelj strah. Ali ne može biti čovek da se ničega ne bojiš. Stvarno strahove u stvari nose najveće poslovice. Najmanje rezine. Samo buha i strah od gubitka podloge. A ostalo su brige koje smo mi genetski nasledili. Znači tu postoji nekoliko nivoa. Radom na sebi. Mi čistimo, mi dobijamo zaštitu. Da nam ne može niko ništa, ne probuj ni postajemo. Najlakši način da neko proveri da li je pod magijama ili ne, ode lepo na liturgiju. Ako može neko da izdrži sat i po vremena u crkvi, nedeljom ujutru na liturgiji, on garantovano nema magiju. Jednom ili svake nedelje? Dovoljno je samo jednom da ode da proveri. I svih sat i po vremena, jel? Apsolutno, i ako može da izdrži, da mu nije loše, da mu nije... Luna, se slaže. Praksa mi, ja ću da se složim ovako, ali praksa mi kaže ne. Čak i neki zločini od ljudi vrlo često su oni koji... Ako čovjek ima simptome crne magije, on zna da je pod magijom. Ne, nego sad pričamo, ne samo da li je pod magijom, nego pričamo o ljudima koji su zloće, a redovno poste. Znači, to znamo ovako, da ne bi sada izmešali stvari. Znači da je osoba zdrava, psihološki, psihički, psihijatrički. Ako je izdržala liturgiju, to pričam. Nadovezujem se na to. Znači da uzmemo osobu koja je potpuno zdrava u glavi. Dobro. Dešavaju se crne stvari. Može da bude na liturgiji, može da posti. Može sve da ispoštuje što kaže sveštenik. Ako to radi mehanički, a najčešće rade mehanički, onda je to smuti pa prospi. Jeste. I ne može, mogu da joj rade šta hoće, ne može.
Ja sam imala ženu iz Novog Sada zaista pre jedno 4 godine. Nema šta nisam pokušala. Ona je bila na ivici zaista da završi u ludnici. Bila je po crnom magiju. Pokušala sam psihološki sve što mogu, nisam mogla. Ja sam je poslala kod nje. Gde, kod Šehere Zare? Jeste. Zaista sam poslala ženu iz Novog Sada pre 4 godine. Žena dan danas meni kaže, mene blagosilja, ja s tim nemam ništa. Niti luk, mirisam niti luk jela. Preporodila se. Za ovih 30 godina koliko se ja bavim tim i radim, kogod je koga poslao, ovaj ga je blagosilio ceo život. Jer ja ako smatram da problem nije za mene, ja ga samo kažem, izvinite, niste za mene. Ali ako prihvatim da rešim problem, to je završena priča. I to dolaze kod mene nekako oni najteži slučajevi. Znači, najteži u smislu da su obišli ne znam koga i gde, pa ajde. E, onda su sazvani pa došli. Evo, pitala me gospođa Lepa. Koji su simptomi da je osoba pod magijom? Nemate vi lepo simptome, em ste lepa, em ste kraljica. Ne, ja pitam uopšteno. Šalila sam. A nije šalila, uopšteno. Nije, ja sam se prepala. Nije, meni sve jedno. Pa uglavnom su simptomi... Evo, prvo što je Zara, pošto nju pitala. Uglavnom su simptomi ti da prvo osoba krene... Znači, emotivno, duševno, sam sa sobom da se ne osjeća dobro. Počinje da osjeća razno razne promene. I promene raspoloženja, i depresije, i nervoze, i psihičke odsutnosti, dekoncentrisanosti, uznemarenosti, aritmije, srca, dušenja, strahove. Počinje da bude obsesivno, se uhvati za neku stvar, lupam, umisli da joj muž ima švalerku, a čovjek nema. Znači, to sam samo kao primjer dala, ne mora bude to. I ti to ne možeš da joj izbaciš, možda joj pričaš i muž i kogod, ne, to je tako, ami. Zašto? Zato što demonske spiritualne sile imaju moć da ti se pretvore u likove dragih i nedragih ljudi i da ti prezentuju čitave mentalne filmove i scenarije u glavi. Drugi simptomi su jako isto bitni. Komunikacija toj osobi postaje lošija, povlači se u sebe, krug ljudi se sužava, u kući počinje da bude lošije, puca ljubav, puca posao. Znači, ovo su neki od simptoma, ajde da kažem, koji ne možeš da preskučiš da kažeš da nisi pod magijom. Koji su simptomi? Simptomi? Da. Kad je čovjek pod magijom, obično nešto mu krene loše u životu, posvađa se sa ženom, sa bratom, sa majkom, sa kolegom, sa prijateljom, ne idemo sve i čovjek kaže, ja sam savršen. Čim mi nešto ne ide u životu, mora da je neko drugi kriv za moj problem. I on počne da traži uzrok svog problema u nekom drugom. To je patologija. Pa onda smo svi negde patološki slučaje. Mogu ja postati? Svi pomalo je. Ne. Pokušaj da mi po svaku cenu okrivimo nekog drugog za svoj problem, nije dobar put. Mi moramo da prihvatimo odgovornost za sopstveni život, za sve što nam se dešava i da pokušamo sebe da pronađemo u svom problemu čime smo mi njega prizvali. Ozbiljne nauke koje se bave čovjekovom sudbinom traže uzrok da li je to karma, prokletstvo, traume, emocije ili jednostavno to su genetska verovanja. Mi odrastamo u zemlji u kojoj kažu ni brige ni pamet. Kod nas čovjek koji se ne brine nije pametan, a briga vodi u tumor. Briga je strah od budućnosti. I imamo mali milion nekih pravila naših lično koji važe na ovim prostorima koja u stvari nas usporavaju u životu. Prema tome, odgovornost, a to je planeta Saturna, koji je sad mnogo jak u jarcu i tako dalje, on nas tera da prihvatimo odgovornost. Znači, čime sam ja doprinio u ovom problemu, šta treba da promenim? Kad neko neće da prihvati sebe, neće da se pogleda u ogledalo, razumeš me? E onda on traži jedno, drugo, treće, peto. I sve su to stvari koje mogu da pomognu privremeno. Mi nismo bogovi da opraštamo ljudima grehe. Magija se zove, znači koja menja sudbinu, se zove opraštanje. Opraštanje je promjena svog emotivnog odnosa prema prošlosti. Znači da neko koga smo mi mrzeli i bili ubeđeni da je kriv za naš problem, shvatimo da on nema veze sa tim, da smo mi dozvolili nekom da upravlja našim životom. Pa čekajte, ima tu roditelja, šefova. Opraštanje je jednako otpuštanje te emocije prema nekome.
ljutnje, besa, ovoga, onoga. Samo da završim tvoju. Opraštanje je razumevanje. I otpuštanje te emocije. Te kad oprostimo. Ali možemo da oprostimo stvarno iz srca kada shvatimo blagoslov nečijeg lošeg uticaja na nas. Recimo, čovjek je hteo da se zaposli. Evo lepa, pazi, lepa je zaspala jednom kad su ove poginule, tvoje koleginice, ili tako, nisi otišla tamo. Nisam otišla, prvi put u karijeri. Tako, i prvi put nije otišla. I verovatno kad se probudila, bila je ljuta na sebe. U stvari da je otišla, ne bi bila živa. O tome je pričam. Znači, postoji dubina za sve. Najlakše ispljuvati neko. Ko je kriv za moje? U horoskopu imate 12. kuću, to je kuća tajnih neprijatelja, to je kuća magije. I stvarno postoji mogućnost da vam neko nešto čara i bara. I osma, i nevidljiva. Kako da ne? Ali vi morate u to da verujete i vi morate imati vibraciju i frekvenciju nekog zla koje vam se radi. Luna, koji su simptomi da čujemo i od vas? Htjela sam da kažem, ako čovek normalno funkcioniš, ako nema neku aktivnu brigu da, što kažu, ne znam, mora stvori neke pare za 3 dana ili ne znam, pa ne može da spava. Prvi sigurni simptomi, budi se na 3 sata, ne može da spava kako treba, gubi volju, mrzovolja, blagodat. Znači, to su prvi simptomi da nešto nije... Čekajte, sad ste prozvali pola Srbije. Pa, pola Srbije. Ovo o čemu Dušan priča, ja kažem, bravo, mogu da se nadovezujem na njega. Ali to je 20-30% stanovništva koji će da se tako ophodi prema sebi i životu. Misaono. Ljudi su ipak na relaciji, pomozi mi. Luna, molim te, ne te pitam šta treba, samo mi pomozi. Pa kako ne, pa to je logično. Znači... Ništa, pogledat ćemo sada reklame i onda nastavljamo razgovor o svemu ovome. Vi slobodno nastavite da se javljate. Samo Šahrezada, vi se niste složili sa ovim segmentom. Ne, ja samo htjela da kažem da to po pitanju opraštanja. Da. Sećam se slučaja žene, mlađe žene i malo dete imala i ona i muž su se jako voli. Došli su do rastave i ona je došla kod mene i ovaj... Iako nije živjela sa svekrvom, ona je toliko imala neki bes, neki otpor prema toj svekrvi i nije tela čuje za nju, a nije tela da ide kod nje. Onda kad ode muž, sin ode, onda se ona ljutila što on ide, dete nije davala da vodi i tako dalje. Ljutila se što muž ide kod svoje majke? Jeste. Nije podnosila svekrvu i toliko imala neki bes i otpor i zbog toga su na kraju došli do... rastavljanja. I ona nije mogla, jednostavno žena to je bila. A u stvari, ona je bila pucana magijom. Šta se htjela kažem? Pa žena to nije mogla da otpusti iz sebe. Ja kad sam nju očistila i vratila se u normalu, ona kad je došla na kontrolu, ona kaže, i pre kontrole me zvala, i ona je govorila, ajde što je sve drugo, okej. Ajde to, ali ne mogu da ti dovoljno zahvalim što si ti meni vratila jedan, što sam ja u stvari progledala i videla da ta žena meni ništa nije uradila. Šta je bilo sa mnom? I šta je bilo sa njom? Pa, bila je pod magijom. Da, da. Da. Demonske sile su je predstavile u glavi da ovo oče, da je, ne znam, razapne, da je ovako, onako i tako dalje. I tu normalno da je došlo do opraštanja njenog i do prestanka besa i ostali su zajedno. Da, ostali su zajedno, što je najvažnije. Imam slučajeve gde dovede otac sina, 16-17 godina, dečko, 18 godina, mladić, gde ne može da ga obuzda i oče da ubije oca. Ne zna za sebe, to je takav bes, to je... Znači, to su magije. Mislim, ima i blažih varijanti, ja sad pričam o nekim malo većim. Ali svaka magija, ako se na vreme očisti, dođe u tu fazu, to da se ne lažem. Nevjerovatno. Koliko, pomenuli smo na početku emisije, pa ste mi ostali dužni taj odgovor, koliko je moguće da neko naudi drugome, a da to nije uradio namerno? Da se to uradi slučajno? Mislite, magijski? Pa da, znači ona kaže, ja ne... Nije svestan da će nauditi. Pa to se dešava najčešće. Najčešće kad neka žena sad ili muškarac hoće da uradi nekome ljubavnu magiju. I pravda se time da je to bela magija, da je Bog rekao volimo se, volite se, da to nije ništa štetno, da je to dobro, a u stvari toj osobi to škodi. Recimo da ne namerno, nema ona lošu nameru da ga ubije. Htjela da povede život sa njemu. E, jeste, eto to. Znači, to se dešava. A sad, ako ste mislili na urok i urokljive oči, to nije magija. To nije magija. To je nešto...
Pa vidite da vam kažem, urokljive oči to je kad neko jednostavno ima takve oči i ne zlonamerno, može čak iz najveće ljubavi prema tom detetu da ga urekne. Jao kako je lep, jao kako je sladak i tako dalje. Da, to je jedan od najstarijih verovanja, pa se zato dete kaže kuku. Magija je zaštita od urokljivih oči. Pa stavi crven konac oko ruke. Magija, rituali, znači postoje niz specifičnih rituala kojim se, znači, samo se, znači, prvo skida, znači, taj urok koji su nesvesno nanele urokljive oči ili svesno, ali uglavnom nesvesno, i postoji spektar, znači, talismane, jamajlija, koja najviše volim od svih jamajlija. Pa ne, crveni konac da jeste, ali ima baš onako specifični koje se samo, znači, koje se koriste samo, to je između ostalog, to je ono što inače zovu i mediteransko oko, i tursko oko, i grčko oko. Ajšino oko. Ona i plavo, jeste, ili ajšino oko, to je jedna od jamajlija za protiv urokljivog. Ja ne radim to, ja radim zapisi iz Kurana. To su oni proglič. Jako su mnogi ti zapisi iz Kurana. I ono što ja uradim, prvo što brišem tu magiju kao gumicom, a drugo što uradim zaštitu, da stvarno ne može niko da mu nanese. Dakle, lečenje i prevencija, nastavit ćemo, neću da vam kažem ostanite... Neću da vam kažem ostanite, jer ove koje gledaju ovu emisiju do sad nema šanse da promeni kanal, ali nama treba jedna mala pauza sa reklamama, ako ni zbog čega drugog, onda zbog gostiju pušača. Reklame pa nastavljamo. Prišlo, slobodno se javljajte, zovite sa svojim pitanjima, vidim da ste zainteresovani. Očigledno nema potrebe da vam kažem javljajte se, usijele su se veze. Ali evo u kom pravcu ćemo prvo da nastavimo. Postoji mnogo ljudi koji se boje da dođu kod vas, da ne bi čuli nešto loše. Još više se boje oni koji mogu nešto da predvide. I onda, kako možeš... Vi ste rekli u jednom momentu fenomenalnu stvar. Ostali ste bez roditelja i znali ste kada će to da bude. Kada će to da se desi. Jedno je kada čovek zna, drugo je kada se to desi. Ali to ništa ne znači. Kako ne znači? Ali čekajte, zar nećemo tu celu godinu se tresiti? To ne treba čačkati. Ja sam samo video meni jedan loš aspekt i stvarno mi se obistinio, ali nisam želio da verujem da će to da se desi. Mislim, kako da verujem da će mama da mi umre. Ali znam da se neke stvari tu dešavaju i onda kad sam čuo, pa je dobro umrle. Međutim, vi kad čujete nešto, kad čujete informaciju, da bi se ta informacija postala deo vas, neophodno je da prođe određeno vreme. I onda kad shvatite šta to znači, malo dublje, posle par sati, onda puknete kod zvečka. Samo mi objasnite, jer imate vi pomoć za one ljude koji, tako, mislim, gubitak bližnjih je u Srbiji jedno i dalje najveće tragedije, u Americi je to na prvom mestu bankrot, pa onda razvod, pa tek ne znam na kom mestu smrt deteta, pa dok dođeš do roditelja, njih je skoro pa baš briga. Ali evo, daleko od toga, ali činjenica je da to ide tim redom. Kada se to desi i kada čovek krene, evo, vi recimo, prvi put posle toga nešto uspete, završite, još ćete, uhvatite se za telefon da joj javite i onda ti trenuci koji idu kasnije danima, mesecima, godinama, ili imate vi način da pomognete tim ljudima, da im izvučete tu energiju, da oni te dane prežive, prebole lakše? Tuga, tuga. Vidi ovako, Jaca je rekla jednu genijalnu stvar o biljkama. Sada je trend eterična ulja. Znači, od 100 kila neke biljke ti isediš jednu litru. Da. I ta esencija, u toj kapi eteričnog ulja vi imate 2 kile nekog bilja. Da. To bilje ima neverovatnu moć. Recimo, eterično ulje tamjana. Ono vam pokaže, ja sam imao slučaj da dam želji da pomiriše tamjan i padne u nesvest. Znači, đavo, totalni razlomen. Ovo je miro, najduhovnija ulja. Onda imate lavandu koja pokazuje, recimo, kad žena pomiriše lavandu, nikad i ne mrde od nosa. To je znak da ima dobar odnos sa majkom. Žena koja ne govori sa majkom, njoj lavanda smrdi. Znači, to bilje... Stvarno? Ma vidi, ja mogu pričati 100 godina o tome. Ali hoću ti kažem, to bilje, to je najmoćnija stvar. Dajte još neke primere. Dajte to što ste rekli, ona se svestila sa žena. Znači, ako mi damo nekome da pomiriše tamjan, od njegove reakcije možemo da procenimo... Stepen duhovnosti, čovekovo razumevanje nekih stvari. Ako mu smeta tamjan, šta to znači? Molim? Ako mu smeta tamjan, šta to znači? Znači da ima problem sa nekim višim svetim silama. Tamjan je miris čiste ljudske duše, miro je miris Boga. Znači, to su mnogo... Šta je miris Boga? Miro.
najduhovnije, najmoćnije. Čekajte, ljudi koji ne podnose, sad ovo zvuči duhovito, u suštini nije kad razmislite. Oni ljudi kojima smeta beli luk. Šta da mislim, nema kome ne smeta, kažu kao samo protiv vampira, evo jasno zna, učila me žena, pričala mi. Vidi, taj beli luk definitivno, kao i svaka biljka, ima frekvenciju, deluje na nešto. Kome smeta beli luk? Pa možda će čovjek se ljubi, neće da smrdi. Možda i u gradskom prevozu zalepio se. Nije kulturno. To nije kulturno džibriti na beli luk. Beli luk kao beli luk, sam po sebi. Malo kome će da smrdi kad češanj stavite blizu nos. Ali kad ga neko pojede, smeši sa njegovim... A, čirigu čiriba. Žužom, kesom. Vermen, kesom, padezom. Miris belog luka. Pokazuje koliko je čovek neharmoničan iznutra. Ajde tako. Mirisi prodiru u najdublje nivoje naše svesti. Ja sam imao slučaj da dam čoveku da pomiriše nešto. Šta se ti požele? Po voda, bre, ne miriše ništa. A šta ste mu dali? Dao sam koktel nekih ulja koja služe da se otpusti neka trauma iz detinjstva. Znači, to je koktel od, recimo, 15-ak ulja, Young Living, najmoćnija ulja na svetu. I ja sam bio u šoku. Ja pomirišem, hoću se ošamutim. Njemu ne miriše uopšte. I onda skontam da on uopšte apsolutno nije spreman da oprosti. Postoje samo dva naša najveća neprijatelja u životu, odnosno dva uzroka svih naših problema, a to su obično tata i mama. I neko detinjstvo, mamina trudnoća i tako dalje. I onda kada mi zaronimo u taj period, ima tu i karma, prošli život, i neko je bio u prošlom životu nešto loše, to se vidi u ovom životu gde je problem. Sam ubica iz prošlog života. To su depresivne osobe u ovom životu. I stalo nešto kukaju, apsolutno samo piju neke antidepresive. Ali, recimo, postoji koktel, recimo, citrusnih ulja, koja podižu vibraciju čovjekovog raspoloženja. I umjesto da se drogira tamo nekim antidepresivima, njemu eterična ulja podignu nivo. Ja sam se pre dolazio ovdje namažao tamljanom... Čekajte, antidepresiv je vrlo snažna hemija da može protiv jedne biljke da se bori. Kakva bre hemija? Pa, antidepresiv u sebi ima takve sastojke koji... Droga, čista droga koja ciljano... Da, ali vi možete antidepresiv, imali smo emisiju žene koje žele da se odviknu od sedativa, od antidepresiva. Vi to možete zameniti uljima i šta, ista stvar? Postoji jedno ulje specijalno, Joy se zove, sreća, koja ti podigne nivo. Recimo, postoji ulje koje se zove abandas ili izobilje. To koriste biznismen i ujutru ustane, namaže se. Ti se osjećaš kao milijarder i privlačiš pare. Razumeš me? Znači, ne pare, nego prestaje briga zbog novca. E, to sam htjela da vas pitam. A novac je najmoćnija energija koja pokreće svet. Ljudi ne znaju šta je novac i onda ga nemaju. Što da kaže dečko završio fakultet? Što mu vredi što završio fakultet? Kad on se ne osjeća kao intelektualac, kad se on ne osjeća moćno da unovči svoje znanje, šta mi radimo ovdje koji sedimo? Šta? Pa mi smo uspešni ljudi, bre. Čim smo ovdje na televiziji kod tebe gosti, mi smo uspešni. I normalno je da ćemo solidno da zarađujemo. Lepo, pristojno. Zato što imamo nešto što se zove samopouzdanje. Zato što svi imamo priču koju neko plaća. Ja bih vas molila da, ako mogu da vas pozovem ponovo... Imamo veru, jel tako? Verujem. Planiramo jednu emisiju na temu gubitka bližnjeg. To je nešto, to je neminovnost u svačijem životu. Jeste se sad pomerili Luna s mjesta zato što je to red ili slučajno? Šalim se, nemojte mi zameriti. Imamo nekoga na vezi sa pitanjem, to je ipak i dalje prioritet. Dobar dan, izvolite. Alo? Poštovanje, izvolite. Dobar dan, Jovana, izuzetno vas cenim. Jako volim vašu neposrednost, kao da ste mi rođaka, tako vas doživljavam. A možda i jesmo, znate, malo je ovo zemlje. Stvarno, ulepšate mi popodne. Hvala. Ostale goste pozdravljam, ali da li ste vi pogrešili ili je to stvarno tako, mislite ili ste pročitali da je dušo gubitak deteta na nekom trećem, četvrtom mjestu, ja sam jedna očajna majka. Razumem, ostanite na vezi. Nisam pogrešila, u Srbiji na našem podneblju, da, gubitak deteta je najveća tragedija posle koje se ne oporavlja, samo postoje neki sistemi kako naučiti da se živi sa tim. Na zapadu, u Americi, da, istina je da je najveća tragedija i psihički bol pri bankrutu. Oni imaju te hipotekarne sisteme, gube kuće i tako dalje. Na drugom mjestu je razvod. I to zaista, znači, ne da neko postane udovac ili udovica, nego razvod. I tek negde na trećem mestu je gubitak deteta. Koliko sam ja vas razumela, vi ste imali baš tu nesreću u životu. Jeste još na vezi?
Jeste još na vezi? Ja sam na vezi. Da, recite mi, vi ste imali tu nesreću u životu. Da, ja sam ta majka koja se nije oporavila ni posle 8 godina, ali mi prija tamnjen, Bogu hvala izuzetno. Recite mi, ne morate da razgovarate, ne želim nikoga da mučim, ali 8 godina, koliko dugo ste imali dete, koliko imao godina? Oh, 30 godina. 30 godina, mlad čovjek. Da, suicidno, da. Suicidno, jel? Da, ljubav. Možete da ostanete na vezi, da li ste uopšte raspoloženi da porazgovaramo o tome i sa našim gostima? To su neke stvari koje jedna majka pokušava da traže, vjerojatno i deo krivice u sebi. Da, naravno, svakodnevno. Evo, sad ćemo pokušati, ako postoji način se vi osjećate lakše, bolje ne možete, to su i svi dokazali. Recite mi samo, da li ste išli na neke psihoterapije ili da li ste tražili pomoć? Da. Prvi godina sam išla kod psihologa, da. Pretpostavljam su vam pripisali tablete? Pa, da, ali nisam naišla na razumevanje, sem kod privatnog psihoterapeuta, te tablete mi nisu odgovarale, to je sve nešto omamljujuće. Jeste. Crkva mi je više pomogla. Ja nisam needukovana žena, odmah da se razumemo. Nemojte povezivati veru sa obrazovanjem. Najveći naučnici postaju religiozni tek posle najvećih uspeha i pronalaze. Zašto povezujem? Sad ću da vam kažem. Zato što sam bila očajna na Gospoda kad mi se to dogodilo, jel? Da, to je u većini slučajeva, da. Mislim da je to nepravda na tom. Mogla da izaberem put Gospoda ili put drugog nečega. Očaja i mržnje, jeli? Da. Međutim, verujte da mi je doktorka rekla, doktorka, psihijatar, da samo idite vi u crkvu i smela se tome, ona će vam pomoći kao crkva, jel? Da. Nije me razumela i to je bilo, onako mi se rugala zbog toga. I verujte, rekla mi je, vi bi sad bili srećni da i ja izgubim dete, jel da? Onda bi vi bili srećni. Mislim, strašno. To je za mene bilo poražavajuće. Ja vas molim, ostanite na vezi. Dakle, crkva vam je pomogla sigurno u segmentu u kojem se kroz pravoslavlje, pretpostavljam, jeste pravoslavne vere, jel? Da. U kojem se kaže da smrt nije kraj. Šta se dogodilo ovoj ženi, kako da joj pomognemo? Hoćemo redu. Ovako, jako veliki problem u ovim situacijama je jedan ogroman osjećaj krivice koji roditelj ima, nije osetio svoje dete, čime sam ja doprineo. Pa ničim, jednostavno ima svoju sudbinu, svoju misiju, postoji mogućnost da je duša tog deteta i u prošlom životu na taj način rešila problem bežanjem sa časa. To je klasično bežanje sa časa, neću da se suočim sa problemom, ne mogu da se suočim sa problemom, dići ću ruku, pa ću u nekom narednom životu dok nešto novo naučim, uspeti da rešam. To su mlade duše, neiskusne. Ne postoji greh, mislim, on je to uradio, ne može više ništa da se uradi. Ali razumevanje, prvo, istorija je istorija mrtvih. Svi ljudi koje mi bilo gde učimo, oni su otišli iz ovog sveta. Ljudski vek je jako kratak i ovaj život je ekstremno brzo prolazan. Prema tome, evo, Sinan Sakić, mislim, neka mi Bog oprosti i razumeš. Evo, do pre, mi smo se borili, verovali, otišao čovek, on je obavio svoju misiju, ostavio za sebe dela koja će živeti 1000 godina. Mislim, čovek je legenda bio za života i ostaće. Mislim da je ovo veliki uticaj, ova ljubav između majke i sina, ne treba njoj sina nego to dete. Luna, šta da kažem ovo žene? Pa, crkva, ja jesam verujuća, pravoslavna sam vere, crkva zaista pruža utehu. To je ono uteha, ali žena treba joj pomoći da... Preživi dan. Ne da preživi dan, šta to znači? Ona treba da živi dan. Znači, ona ne može da se oslobodi toga, ali njoj treba pomoći da ona iz jednog drugog ugla posmatra svaki sledeći dan koji dolazi. Ali za Boga, koji je to ugao? Znači, žene koje ostanu bez deteta, posebno na ovaj način, one ne žele da im bude bolje. One misle da je njima suđeno i da je njihov ostatak života... Evo, ja ću da pitam. Pa, to je... Recite. Gospođa, ste na vezi? Da. Evo, imate jedno pitanje, Šeherezade. Recite. Da li se dešavalo samoubistva u porodici vašo ili vašeg muža i pre samoubistva vašeg sina? Pa ne znam, da ja znam ne. Molim? Da ja znam ne. Vi da znate ne. Ne.
Znači, ovo... ali samo mi dok učite šta je, pitajte Dušana, šta je svrha mog življenja? Svrha vašeg življenja, sad ću da vam kažem. Koji je moj svrha... zadatak? Zašto? Kako majka može to da preživi? Mogu ja vas pitala Dušana? Ajte, ajte da čujemo i Dušana. Svrha vašeg života je, gospođo, pošto ste vi još uvek živi, da ostatak svog života provedete u molitvi za dušu vašeg sina. On ne može ništa za sebe da uradi, on je uradio nešto i on je otišao u onaj svet i zauzeo određenu poziciju u skladu sa svojim zemaljskim životom. Naša obaveza je da se molimo za duše naših upokojenih srodnika, da bi jednostavno mi izmolili neko unapređenje, u neke više krugove svesti. Pazite, ne padanjem u oča, jednostavno svi ćemo i otići gore, neko pre, neko posle. Ali, shvatite, vaš život treba da bude molitva za duše vaših roditelja, baba, dedova, sina. Pazite, mi smo u porodici samo jedna karika u lancu. A lanac je jako onoliko koliko je jaka najslabija karika. To je vaša misija. Vi ste ostali da bi se molili za njih. A ne da bi kukali, očajavali i gađali se na Boga ciglama što se to desilo. On nije razumeo. Ne više, da. Samo tužno, ne. Ali vi se ponašate kao da... Tuga je sastavni deo svih nas. Pazite, ne postoji čovjek koji nema tugu. Ovo je preko, molim vas, ovo je preko. Znači, evo, Luna je sada rekla jednu stvar, ona ne treba da preživi, nego da živi dan. Naravno. Kako? Smisao jeste. Ima jedna izreka monaška pa kaže, ne daj Bože da ne ostane niko iza mene da mi upali sveću. Znači, molitva živih je jedina koja može da pomogne da se očisti greh pokojnika i da se on spasava i približi Bogu. I ja mislim da je njena, između ostalog, ne jedina, ali između ostalog, ostanak je taj. Ali opet kažem, to je uteha i to je njena uloga, ali to nije ceo njen život. Jer da ne treba da bude, ne bi bila živa. Jasno. Jel? Da, mislim... Nemojte... Dajte, molim vas, recite mi, molim vas, ako vam ništa to znači, da, ljudi misle da žene, posebno u tim situacijama, misle da ne treba da im bude bolje, da je greh da im bude bolje. Čak i kad se nasmeju, žele odmah da prestanu i da kazne sebe. To nije samo vaš osjećaj, to je osjećaj, nažalost, žena koja poznajem, koja su u toj životnoj situaciji. Šehrezada, dajte malo, svi ste se složili sad. To što je rekao Dušan, slažem se sa njim i stvarno sve što je rekao gospođi je toliko odaduše na mestu. Dakle, molitva? Da. Sve je toliko rekao, znači, bukvalno mi je uzela reči iz usta čovek. A što ćemo sa bolom? Meni ovo ne podnošaju... Što se tog dela tiče, ne bi tu dodala, ali što se tiče bola, da vam kažem, ja moram da vam kažem da ta žena mora da traži pomoć lekara. Ona sama ne može s ovim da se izbori. Ali vidite šta je, kako može da traži pomoć lekara? Žena je htjela da ode u crkvu i psihijatru i se smeje. Ovo je jako žalosno što nije prvi put da ja čujem. Nažalost, su ljudi u medicini nekad kažu, ne daj Bože, padneš u njihove ruke, ali evo, slučaj žene da se smeje. Medicina gledajte ovako, ja poštujem medicinu. Ne mogu da ništa tu opovrgavam. Ali nek ide kod Dušana za ta ulja, što je rekao Dušan. Vidite, postoji, moram da se vratim na ružino ulje. Pazite, koje je najskuplje, 1 ml košta po 30 evra. Ali ruža, ulje, treba 4 tone ruža da se napravi 1 litra ružinog ulja. I to se maže upravo u ovim situacijama na srce. Postoje ta ulja koja, znači, tuga, ona zgnječi srce totalno. E sad... Ovo žena tijela zvuči znječno. Mi moramo život, mi moramo da se radujemo životu, da se radujemo što smo mi živi. Pa kako mora, kako da je nateram da mora sada? Mogu da završim. Moramo da se radujemo životu, zato što možemo da se molimo za duše naših predaka. Pazite da nema nikog što je rekla Luna, da se, ne daj Bože da nema za mene ko da upali sveću. Dok god se neko za mene moli, to je dobra stvar. Ali hoću da vam kažem, razmišljajte o divnim trenucima, pazite. Đoka Balašević u nekom njegovom romanu kažu mi tvoje prošlo, kaže, moje prošlo, tvoje nikad nije ni bilo. Vi ste imali sina 30 godina, imali ste taj poklon od Boga, razmišljajte o nekim stvarima, zamislite da uopšte niste ni imali tu sreću, radost u životu. Ne znam stvarno, ali morate, ne morate ništa, bilo bi dobro da tu tugu transformišite u sreću zato što ste uopšte imali takvog jednog anđela Božijeg u svom životu. Zadatak, golem zadatak. Ja sam za to. Dokle god ima tuge i bole, neka priča i neka plače.
neka priča i neka plašenja. 10 godina ako treba. Jednog će se jutra probuditi i umorit će se. Isplakaće. A onda će već, što kažu, sam Bog da se postara i da se nešto... Ja vas molim, ostanite na vezi. Šeherezada ima treće rješenje za koje bi ona voljela da se čuje sa vama. Molim vas, ostanite na vezi. Javit će se kolege iz režije. Ostavite vaše ime i prezime i broj telefona, molim vas. Možete i naći moj telefon slobodno i javiti se meni i dođite kod mene da vam skinem to vaše stanje, da vas vratim u normalu. Normalno, vi ćete uvek imati svoj bol i prazninu za svojim detetom, ali da vas stvarno vratim u normalu jer ovo je previše... Previše. Molim vas, ostanite na vezi. Ja ću sada da prekinjem. Vi nemojte da prekidate, ostanite na vezi. Lepa, postoje ljudi, vi ste odrasli, stasteli u jednom periodu komunizma kada su se stvari drugačije objašnjavale, drugačije rješavale, a sve ovo čemu smo danas pričali je bilo ne zabranjeno, nego kao da nije ni postojalo. Sada je vreme, ne samo da je u ekspanziji je bilo 90-ih, sada je vreme kada se to racionalno objašnjava i kada je Nikola Tesla posle nekih dostignuća i tak saznanja postao religiozan, Milutin Milanković i svi ostali, dakle bili su duboko religiozni. Recite mi, molim vas, u tom periodu, kako se vama objašnjavalo ko se bavi magijom, ko ne, kako se vama to predstavljalo? A da se ne tiče nauke? Ja nisam u svom detinjstvu ni čula za to. Čak i kad sam imala 16 i 20 godina. Niste znali da je tako stvar. A iz kog ste Kraljeva? Ja sam kod Kraljeva jedno mesto. Znači, između Čačka i Kraljeva, bliže Kraljevo nego Čačku. I nikad niste čuli za to? Nije. Kod nas je bila druga situacija neka. Recimo, noću kod moje babe i dede, to je brdovito bilo mesto, išlo se niz brdo dole u neki potok. To je bio izvor i nije imalo bunara, nego moralo da se ide dole po vodu na onoj obramači. Donosili su vodu i odjednom moja majka mi je pričala da je njenu snaju za bratom rođeni, moja ujna, otišla po vodu i nije mogla da dođe kući dok nisu petlovi zapevali. A zvalo se to kao drekalo, neko uzješe tu na vrat. I dođeš do kuće i vrati te dole. I ponovo te vrati posle kuće. I kad zapevaju pevčevi, onda on može da ode kući. A šta je to? Je li to bilo? E, u moje vreme se to govorilo. Drekalci su duše nekrštene deci. Koja su preminula, jel? To me jasno naučila. Ali dobro uči. Nema, pa ja pamtim. Da bi bilo ono što ste mi rekli, vi ste novinar, morate imati odgovor na svako pitanje. Ja bih voljela, ova emisija ide kraju, ja bih voljela da mi izvedemo neki zaključak pojedinično, međutim, javila se žena koja ima problem sa detetom, pa ću njoj dati da privedemo emisiju u kraju tako što ćemo probati da joj pomognemo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je vas muka natrao? Ja bih imala pitanje za gospođu Šeherezadu u vezi deteta. Recite. 25. decembra 2003. rođene, ako može nešto da mi kaže za dete. Budite na vezi, samo nemojte prekidati. 25. decembar. Jeste na vezi? Jeste rekli decembar? Da, da. Koje godine? 2003. Dobro. Ako mogu ime samo da dobijem. Dejan. On je jedno jako pozitivno dete. On jeste rođen pod jednom sretnom zvezdom, gde vidim čak jednog anđela koji ga čuva. Zato što je neko, sad ne mogu da vidim od predaka, da li otac, majka, baba, deda, napravio velikog sevapa, puno je pomagao ljudima, pa je on na neki način se izvukao kroz to, jer je trebalo ili je bilo nešto, neka nesreća ili... Znate o čemu pričam? Ne mogu da se sjetim, pošto je on dosta bolestan.
nešto reći. Gospođo, samo da vam kažem, da vam kažem o čemu pričam. Da? To dete, jako pozitivno, ima jednog anđela koga vidim sad pored njega, koji ga čuva, ali to dete je trebalo, kako to sad da kažem, ostalo je u životu, ajde tako ću se izrazim, ostalo je u životu i ostaće u životu zato što ste pravili nekog sevapa. Nešto ste pomagali ljudima. Da li me razumete? Da, to je, da. To je nešto što je trebalo da bude tako. Ja neke stvari ne mogu ovdje da vam kažem sada javno, ali on je dosta bolestan, koliko vidim. Ali morate stvarno Bogu da zahvalite to na vaš način. Znači, da li ćete se u crkvi zahvaljivati Bogu ili kući danonoćno, da je on u takvu, da je uopšte... Među nama. Da, među nama, jer ga je sačuvalo nešto što ste pomagali nekad nekome, vi ili vaši roditelji, ne znam ko. Ali, ostaće, bit će dobro, da vam kažem. Evo, čuli ste nešto što je možda i najbolje za sam kraj. Možete da pitate dalje što vas zanima u vezi Dejana. Njegovo zdravstveno stanje, da li će se poboljšati? Jel on rođen takav? Ovo sam vam rekla da hoće. Mislim da nemamo više vremena. Mogu ja želim da se ponudim, samo da... E, Luna, ali možemo da zamolimo gospođu da ostavi broj telefona, pa neka ovo bude, ako može da ti se javi. Evo, ja ću... Reci. Svi koji žele, znači, astrologluna.com je sajt, mogu da me potraže. Gospođa, neka ostavi, ja ću potpuno besplatno posvetiti se i odraditi kompletnu analizu sa svim mogućim rešenjima. Ostanite na vezi, nemojte da prekidate, ja moram da odjavim emisiju. Ostavite vaše podatke u režiji. Moram da vam kažem da je vrijeme sa vama izuzetno kvalitetno i zanimljivo. Našim gledalcima da kažem da su ovi ljudi svi na istoj strani. Dakle, svi žele dobro na ovaj ili na onaj način i to što je to nama neobično ili se bojimo ili ne želimo da znamo, to je naš problem i problem onoga kako smo odgajani i koliko smo o svemu tome saznali. Jasna je dala sebi tu privilegiju da o tome najviše nauči i sazna i ja se nadam da će jednog dana poput Velike Britanije i kod nas postojati škola Vlaha, diplomirani Vlah i da će se bazirati udžbenici na tvojim knjigama, Jasna. Eto, hvala. Moje ostaje da pomenem Vital, kompaniju koja postoji u Srbiji od 1800 neke godine, koje rade Srbiji od srpskog... 55. Koje godine? 1855. Svaka čast, hvala na ove. Ja sam Bačvan, ja sam tu blizu Vrbasa. Dakle, Vital, naš suncokret, naši ljudi i ono što je najvažnije, jedina reklama da radnici iz Vitala nose kući svojoj deci ove proizvode, pa što ne bi onda kad se hranimo kupovali od naših naše. Hvala vam na pažnji, obećajam da će se ova emisija ponoviti, možda u kontekstu gubljenja roditelja dece, možda u kontekstu dalje priče, ova priča nema kraja, to ćemo da vidimo, a na vama ostaje da budete sa nama od ponedeljka ponovo u istom terminu. Hvala vam što ste gledali. Hvala vam. Baš vam hvala. Mnogo ste lepi i pozitivni, ako se tako kaže. Doviđenje.